bez cenzure. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure KTV televizije. U Srbiji ima 108 stranaka, koalicija, političkih pokreta, političkih organizacija. Kako se izbori približavaju, te stranke se ujedinjuju u programske, ideološke koalicije, zajednice, izlaze na izbore ili pak bojkotuju izbore. To je tema večerašnje emisije, da li su ti savezi zbog izbora ili zato što stranke nemaju izbora pa moraju da ulaze u takvu vrstu saveza. Gosti emisije su gospodin Velimir Ilić, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Predsjednik Nove Srbije koja je članica Narodnog bloka. Hvala što ste došli. Hvala vam. Tatjana Macura, dobroveče. Dobroveče. Predsjednica Stranke moderne Srbije koja je članica Ujedinjene demokratske Srbije. Tako je. Hvala što ste došli. Hvala na poziv. Ivan Matović, član predsjedništva Pokreta Metla, dobroveče. Dobroveče. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. Hvala na poziv. Gospodine Iliću, zašto Narodni blok? Pa ja već godinama sam u politici i nekako narod nam je dao to ime, narodnjaci, Narodni blok. Još sam bio i sa Vojislavom Koštunicom u vladi, i jednoj, i drugoj. Nekako samo ime je došlo iz naroda, jer smo svi ovako potekli sa tih trgova, skupova nekadašnjih i zvali su nas i novinari su nas krstili narodnjaci. Tako da smo eto, razmišljali da li narodnjaci ili narodni blok, pa smo odabrali narodni blok. To su mahom ljudi koji jednostavno štite interese građana, oni koji su bili sa nama zajedno na tim trgovima, borili se za demokratiju, za jednu Srbiju sa institucijama, za jednu ozbiljnu državu koju smo želi da se otrgnemo od onoga da nam neko sa strane naređuje, da nas poziva, da postrojava, da kaže evo sad su ovi na vlasti i kad oni izgube onda će doći ovi i tako se uvek događalo. Srbija je uvek birala ljude koje neko dovodio. Onda je, naravno, od 2000. godine izmišljen jedan CESID koji imao zadatak da vrši kampanju za onoga za koga se naloži i onda je on počinjao polako. Ja sećam posle promjena 5. oktobra. Ja sam bio broj jedan kandidat za predsjednika Srbije, imao sam najveći rejting, izuzetno najveći u Srbiji, a onda to nekome nije odgovaralo i onda su počeli dve godine da odlažu predsjedničke izbore i onda je počeo jedan atak na mene, napadi, alkoholičar, pijanac. Svašta se tu pričalo, razgovaralo, a sjećam se kad sam ja imao 70% podrške za predsjednika Srbije posle 5. oktobra, pa je onda posle te dve godine izabrana VD, predsjednica Skupštine, da obave još godinu dana dok su se stekli uslovi da Boris Tadić pobedi za predsjednika Srbije. Ja kad sam imao 70%, Boris imao 1%. Onda je CESID počeo kampanju za Borisa. Pa se reklo Boris u blagom rastu, ide ka 5%, ide ka 7, 8, 9, 10. I tako mic po mic i na kraju je Boris pobedio, naravno ja sam bio treći. A zašto sada pred ove izbore ulazite u Narodni blok zajedno sa slobodarcima, tako, sa pokretom Momira Stojanovića. Kakve su vam ciljevi i kakve su vam planovi za ove izbore? Pa znate kako, u ovoj Srbiji izuzetno puno ima problema. Najviše ima problema i u korupciji koja je jednostavno izuzetno velika. Ja sam zbog toga i napustio ovu vladu i još sam imao neke sukobe sa predsjednikom tadašnje vlade. I zbog tih kumova, prijatelja, rođaka koji su učestvovali u velikim poslovima izgradnje autoputeva i tako dalje. I tu je nastao jedan veliki problem. I naravno, ta korupcija je dostigla jedan maksimum. I onda sam ja više puta pozivam da dostavim određenu dokumentaciju koju sam uredno dostavio tužilaštvu. Međutim, niko nije ništa preduzimao, sve to još uvek u fioci. Ja sam odlučio da izađem iz te vlade i posljednog razgovora s premijerom napustio sam i onda smo se upoznali general Stojanović i ja koji je bio
i poslanik u parlamentu kad sam ja bio ministar i razgovarali, on je pratio to što sam ja iznosio, pošto je on bio načelnik vojno-bezbednostne agencije Srbije i znao je, to je jedna jako bitna služba u Srbiji, i on mi je davao podršku i kaže to je sve tačno, sve je obrađeno i od nas i samo neko treba da to pokrene. I tako smo se sprijateljili i počeli da razgovaramo o tome i onda smo eto videli neki ovako zajednički interes da se to raščisti do kraja, da se raskusuramo i da vidimo šta je ko radio i koje su to službe zatajile i šta je bilo sa Jovanicom, šta je bilo sa švercom oružja, šta je bilo sa raznoraznim aferama koje se iznikle prodajom banaka, šta se dogodilo u procesu privatizacije koja je krenula u Srbiji, prodaja JAT-a, prodaja JAT-a je ostala misterija za sve. Zatim, pošto sam bio resorni ministar godinama, situaciju sam poznavao odlično, prodaja aerodroma. Bio sam na svim tim pregovorima oko toga i razgovarali smo. Ja sam video da će to da se završi na štetu Srbije. I onda general i ja smo se sprijateljili. I me je drago da prvi put jedan general evo nastupa u nekoj koaliciji zvanično. Ja mislim da je prvi put u istoriji Srbije da general bude u nekoj koaliciji i da jednostavno... Imali smo generala Perišića, imali smo generala Vuka Obradovića ranije, ali dobro. To je bilo šira koalicija. Da, ovo je baš programska. Ovo je general, vi znate kako je general Perišić završio. Znamo, znamo. I tako dalje. Ok, gospodine Macara, zašto Ujedinjena demokratska Srbija? Zato što je u poslednjih 20 godina od promena kada je pao režim Slobodana Miloševića, nakon tog velikog uspeha građanske opozicije, došlo do toga da je ona trpela napade sa raznih strana i što je na kraju kulminiralo ovim potpunim rasulom na građanskoj strani. To je praktično se dogodilo samim tim što je građanska opozicija odlučila se da izađe iz parlamenta i praktično čitav taj prostor borbe kroz institucije prepustila onim ljudima koji danas čine vladajuću većinu i onim ljudima koji su više desno orijentisani. Dakle, mi smo shvatili kada smo, pošto smo i mi učestvovali u jednom trenutku u bojkotu parlamenta, dakle kao Stranka moderne Srbije, naš poslanički klub se solidarisao sa tim predstavnicima opozicije koji su se odlučili da ne učestvuju u radu parlamenta. To, nažalost, nije zaličilo na ono što je bilo obećano građanima, pre svega da se napravi jedan paralelni parlament u kojem bismo mi sve ono što uočavamo kao nedostatke zakona koji dolaze na dnevni red Skupštine mogli da pojasnimo bliže građanima. Nažalost, do toga nije došlo, nekako se to svelo na neke konferencije za medije, neka gotovo lična prepucavanja između predstavnika vlasti i opozicije i suštinski nije se niko bavio građanima. To je bio razlog zašto se Stranka moderne Srbije vratila u parlament i meni se čini da smo opravdali poverenje građana jer smo značajno uticali na neke teme koje su se pokrenule, koje do tada nisu bile pokrenute u javnosti. Ja sam konkretno vodila računa o tome da se menja zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom i pokrenula sam praktično jednu grupu žena da se bore za svoja prava. Sa druge strane, obratili smo se penzionerima, jako smo vodili računa o tome da čak i predstavimo građanima alternativni zakon koji bi ih obeštetio zbog onog tereta koji su podneli u nizu od 4 godine. Zatim smo se bavili problemima sa kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom o kojima danas u Srbiji apsolutno ne govori. Dakle, čak imamo i koleginicu koja je u našoj poslaničkoj grupi koja je vrlo zainteresovana za probleme sa kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom, pre svega po pitanju pristupačnosti, kako one fizičke pristupačnosti u smislu da li mogu da se priđe nekim objektima, prostorima, javnom prevozu i tako dalje, pa do onih i drugih nivoa pristupačnosti u smislu da li im je pristupačno obrazovanje i neke druge prilike koje žele da koriste. I ono što je poslednje i što je prosto, evo, ja mogu slobodno da kažem, meni jedan dokaz da ne postoji alternativa institucionalnoj borbi, to su izmene zakona koje su unete u poslednjem trenutku u zakon koji se kolokvijalno naziva zakon o nestalim bebama, kada je, da kažem, izvršen pritisak
kako sa moje strane, tako i od strane mojih kolega, da se izvrše izmene u zakonu tako da idu u korist roditelja koji traže svoju nestalu decu i to je prosto bio jedan dokaz da možemo da dovodimo u pitanje da li je vladajuća većina danas pod pritiskom bojkota, pod pritiskom protesta koji se održavaju na ulici, ali konkretno ovaj pritisak se dogodio u instituciji sistema i meni se čini da kada u dijalog ulazite pristojno, argumentovano i kada nemate nikakav bagaž na svojim leđima, onda suprotna strana nema šta da vam zameri, nego mora da vas čuje. I upravo se to i dogodilo. Dakle, to je samo, kažem, jedan od dokaza da su promene kroz institucije i uticaj na to da se menjaju neki zakoni ipak mogući. Što se tiče naše koalicije koja će izaći na naredne izbore, bilo nam je najvažnije da okupimo i da sarađujemo sa onim političkim organizacijama ili pojedincima koji nedvosmisleno zagovaraju put Srbije ka Evropskoj uniji, koji se zalažu za to da napravimo jedno demokratsko društvo, ali stvarno. I u tom smislu meni se čini da smo uspeli. Dakle, danas koaliciju Ujedinjene demokratske Srbije čini organizacija koja se zove Srbija 21. Okupljamo jako veliku organizaciju u Vojvodini, to je Vojvođanski front. Tu je naravno i Stranka moderne Srbije, koja je nova i mlada politička organizacija. Sad sam upravo opisala šta smo sve radili u prethodnom mandatu. I imamo jednog koalicijonog partnera koji je isto tako nov, dakle Građanski demokratski forum. I meni se čini da će ova koalicija ponuditi ono što možda druge opcije neće ponuditi, a to su i novi ljudi koji imaju određenog iskustva u parlamentarnom radu, ali nikad nisu učestvovali u vlasti, i oni ljudi koji imaju iskustva u parlamentarnom životu i možda su i duže na političkoj sceni, ali razumeju trenutak i neće se uključivati, isticati sebe u prvi plan, i to nam je jako bilo važno. Dakle, mi ne negiramo naravno da su lideri koji su tu na političkoj sceni dugi niz godina, da treba da nestanu sa političke scene, ali to naravno se neće dogoditi, već prosto želimo da im ukažemo i poštovanje time što ćemo ih prepoznati kao ljude koji bi trebalo da nastave put kojim su krenuli pre mnogo godina, ali isto tako i od njih se očekuje, i nije bilo kapaciteta od strane drugih lidera, samo je, da kažem, jedan lider razumeo tu situaciju da mora malo da da šansu i novim ljudima da se pomeri u stranu i da predstavljaju politike novi ljudi na novi način, na moderniji način, na onaj način, na kulturniji način, i da prosto se stvori temelj u Srbiji za rađanje jedne nove političke kulture. Dakle, cilj našeg okupljanja je da ojača građanski deo opozicije, koji je umeđu vremenu bio strašno na udaru, i sa druge strane da promovišemo novu političku kulturu kao motiv i kao način na koji ćemo sigurno raditi. Matović, zašto metla? Mišljenja sam da je metla nešto što najbolje simbolizuje nešto što je ovoj zemlji trenutno potrebno. Da počistimo partokratiju, da počistimo korupciju, da počistimo sve ovo što je jedan deo i koleginica ispričala. Znači, prezasićeni smo već 3 decenije jednim te istim ljudima, jednim te istim pričama, preslačenjem dresova i tako dalje. Mi smo izvršili, konkretno i Demokratska stranka Srbije, sa kojim smo inače formirali metro, izvršila smenu generacija. Na čelu stranke se nalazi čovjek koji takođe nikada nije učestvovao u vlasti, koji je svojevremeno i vratio mandat 2012. godine zbog neslaganja sa politikom svoje stranke, ali i neki drugi ljudi poput Novice Antića kao predsjednika Vojnog sindikata, mene kao vođe lokalnog pokreta, i da građanima ponudimo nešto što trenutno nije deo ovog ludila. Sa jedne strane, ludilo vlasti koje prevazilazi više sve što je normalno, od stanja u medijima, medijske slike, ali do i, mogu slobodno reći, represije koja se sprovodi na običnim građanima u vidu sigurnih glasova, kapilarnih ucjenjivanja, zastrašivanja i tako dalje, a s druge strane i jalovih pokušaja jednog dela opozicije koja očigledno nema način da se izbori za ono što hoće. U proteklom periodu ja sam jedan od ljudi koji je organizovao proteste u svom gradu. Da ne bude zabena, znači nisam bio protiv bojkota, nisam bio ni protiv ovakvog načina borbe, ali ako se to sve svede na lupanje u vrata, krečenje zgrada i na neke pokuše ne baš tako omiljenih političara u Savezu, onda se jasno zaključuje da
građanima treba ponuditi neku drugu priču koja nije ni ovo što čini vlast, naravno to na prvom mestu, ali da sa druge strane nismo hteli da učestvujemo ni u tome što nudi taj deo opozicije koji sebe naziva jedinom opozicijom. Zbog toga smo se okupili, kako i programski, tako i ideološki, oko jedne nacionalne, patriotske priče, gde ćemo pokušati da, kao što rekao, građanima ponudimo nešto što je novo, da napravimo temelje neke buduće, nadam se, ozbiljne političke opcije, da na ovim izborima uđemo u parlament, da nastavimo borbu u institucijama, a da kasnije ojačamo i da stvorimo neka uporišta, što je vrlo bitno. Da ja ne zameram, na primjer, gospodinu Zelenoviću koji izlazi u Šapcu na izbor ili Paunoviću, mislim da je to trebalo da bude cilj svih nas, da što više takvih uporišta stvorimo u Srbiji, bez obzira na stranke u kojima se radi. Da to učini gospodin Ilić u Čačku ili mi u Kraljevu ili gde god možemo, ili gospodin Stojanović u Nišu, to je put do oslobađanja od ove nakaradne vlasti. I to jeste naš cilj za početak sada, da oslobodimo pojedine gradove, da se stvore jaka uporišta, odakle će se stvoriti i slobodni mediji, poput vašeg, odakle ćemo osloboditi ljude da više ne moraju da budu sigurni kapilarni glasovi i kakvi već, da ljudi koji rade u javnim preduzećima mogu slobodno razmišljaju, slobodno da glasaju, da se ta sloboda širi i na ostale gradove. I to je otprilike putanja koje smo i prošli i 96. godine kada smo osvojili pojedine gradove, a onda odatle je krenula lavina, pa 2000. godine pao i Slobodan Milošević. To je otprilike putanja koje smo i sada trebali da krenemo. Mislim da je greška učestvovati u ovakvom bojkotu koji nema ni cilj, niti ima jasan plan. Čini ga, kao što rekao malo pre, političari koji nisu baš omiljeni u narodu. Da su omiljeni, verovatno bi oni išli na izbore. I to je pitanje ključno koje se postavlja, da li bi bojkotovali da su na 40 ili 45%. Naravno da ne bi. Učestvovali bi kao što učestvuju u Šapcu, u Paraćinu, u Čajetini i u svim ostalim izborima. Mi smo se odlučili na izbore da idemo, nudimo građanima nešto. Pokret Metla čine ljudi koji su ostvareni profesionalno, koji ne žive od politike. Miloš predaje na fakultetu, ja sam privatnik. Novica je dobio otkaz u vojci, ali inače ima privatnu firmu, znači ima od čega da živi. Nije nam ovo presudno. Ako građani odluče da mi jesmo opcija koja će biti neka, možda u nekom periodu i buduća vlast, mi smo tu. Ako ne, razićemo se onda neka se politikom bave neko koji ima veću podršku u narodu. Sasvim dovoljno za uvod i za uvodne reči naših gostiju, a za vas smo izdvojili 3 minute i 17 sekundi za vaše odgovore u okviru ankete Glas naroda. Pitali smo vas da li se stranke udružuju zbog ideja ili interesa. Da čujemo vaše odgovore pa da ih komentarišemo. Bez cenzure. Pa mislim da se uglavnom iz interesa udružuju, jer različite su ideje tu u pitanju, tako da ne vjerujem da je zbog neke ideje. Ja mislim ovi što se udružuju zbog interesa. Zašto ste stekli takav utisak? Pa ništa drugo nisam primetio da su ponudili. Pa zavisi, zavisi. Naprimjer, Srpska napredna stranka ne mora s nikim da se udružuje i oni su okej. I daj Bože da ostanu dugo. Na kakva ideja? Zašto ste stekli tako? Ma nema kod nas već ideja, već decenijama. Nemate nijednu konzistentnu ideju u smislu ideologije i partije, platforme neke. Nema. To su sve interesne zajednice, grupe. Zbog interesa. Zašto imate takvo mišljenje? Zato što svaki to radi. Da bi za sebe obezbedio dobro mjesto i šta ja znam. Tako dalje i dalje. Interesi. A zašto imate takvo mišljenje? Zato što se to pokazalo vremenski. Zbog interesa. A zašto imate takvo mišljenje? Zato što trebalo ovo. Iz interesa. Interes, to je jasno. Interes. Što ste stekli takav utisak? Pa kad je to istina? Sve ljudi moji, sve su interes, novac i pozicija za vlast. To da je interes stručna lica, znači onaj ko je za šta je završio, nebitno koja je partija, znači stručno kadrovski obučeni ljudi, onda ne bi bilo problema. A to što se po partijskoj liniji, što on nema blage veze, tate i mama su završio školu,
na koji način najbolje oni znaju i sad on dođe u preduzeće, postavi ga po partijskoj liniji, unište preduzeća politički i narode plaćaj. Ja mislim iz interesa. A što ste stekli takav utisak? Pa imam dosta godina i bila sam nekad i aktivan učesnik i jasno mi je danas kako to izgleda. Pa ja mogu to da kažem na osnovu onoga što narod misli. Ja kad sam bio mlad, ja sam mislio da oni rade u nekim funkcijama da bi pomogli, da bi meni bilo dobro, da bi mislili zbog mene, da bi ja imao gde da radim. Međutim, živeći i gledajući ljude, sve više čujemo od njih da oni gledaju svoje interese i da su zbog toga ljudi u strankama. Zbog interesa. Što tako mislite? Pa da dođe na vlast. To nije moj fah. Oni nisu za uopšte da se uzmu u obzir bilo kom smislu, ali nažalost moramo da ih trpimo, da kažem. Ne bih mogla da kažem baš jasno da li iz interesa, ali da nije dobro, nije dobro. Ponašanje stranaka mora da bude dostojanstveno, bez obzira. Bez cenzure. Čuli smo odgovore naših sugrađana, da čujemo komentare naših gostiju. Gospodine Iliću. Evo vidjeli se, svi misle da se svi udružuju i bave politikom iz interesa. Ja nikad nisam razmišljao da zbog nekog interesa uđem u politiku, jer ja sam godinama se bavio poslom i ostvario se kao inženjer, kao vlasnik privatne firme. Ja sam jedan od prvih privatnika u Srbiji koji je posle tehničkog fakulteta otvorio privatnu firmu, još za vreme Tita. Znači, imam jedno veliko iskustvo kao mlad čovek. Želao sam da radim i da zaradim i da od toga živim. Politika me samo koštala. U nju sam puno ulagao. Ja se sećam, ja sam bio generacija kad sam počinjao, onih koji nisu imali ni za hleba. A kamoli ja se bave nekom politikom, bili smo opozicija. I ceo život sam bio opozicija, jedan deo sam bio ministar i mogu reći i tu sam bio u vladi opozicije. I zato sam izašao iz vlade Zorana Đinđića, iz vlade Aleksandra Vučića i jedini koji je izašao iz vlade sam bio ja. I iz jedne i druge. Svi drugi, kasnije je izašao Koštunica, svi drugi su dolazili da se zahevtaju za tu vladu i da je neki svoj interes pronađu. Interes je biti uz vladajuću koaliciju. Ako mislite da imate štete, da imate mnogo problema, onda budite opozicija. Opozicija, ja ne znam, gospoda koja se bavi, opozicija nikad nema koristi, opozicija ima štete. Progone, milion problema, zato što ste opozicija. Zato što ne dozvolite vas niko gazi. Mislim da neki političari traže taj interes, evo oko Vučića je najveća interesna grupa. Ja sad gledam, to je 16 partija u koaliciji. Mi pomišljamo Vučić, Vučić. Pa Vučić ima 16 njih u koaliciji. To je interesna grupa. Evo ja slušam gospođu sad koja je u ovoj anketi rekla da ih Bog poživi, da nikad ne odu i tako dalje. Ta vlada je najgora u istoriji. Ja znam puno, imam mnogo iskustva. Naprimjer, šta je bila vlada Vojislava Koštunice u odnosu na ovu vladu? To su bili ljudi obrazovani, kulturni, pametni i tako dalje. Svi su imali 5-6 doktora nauka, magistara tehničkih nauka, raznoraznih nauka i tako dalje. Pa na tome to su bili stručni ljudi. Danas, ovo što se skupilo, pa i Brnabićka nema neke škole, to su neki kursevi, nešto, Boga pitajte šta, ovo pola kupljenih diploma, bez ljudi bez znanja, bez zvanja, bez radnog iskustva. A šta mislite o ljudima u opoziciji koji unutar toga ostvaruju neke svoje lične interese, grade političku karijeru, budu narodni poslanici? Sad se profiliše jedna opozicija koju Vučić finansira i podržava. A to je? Koja mu pravi ovako jedan bedem, odbranu i tako dalje. Samo nenormalan čovjek možda izađe iz parlamenta koga je narod izabrao da sedi tamo i da štiti njegove interese. Izaći iz parlamenta, to je najveća ludost o kojoj
ja ne želim da razgovaram. Bojkotovati redovne izbore, to samo možda radi čovek koji ne voli svoj narod i koji ozbiljno ne razmišlja o državi, koji je politički polupismen i koji traži neki svoj interes. Najveća pomoć Vučiću je sada bojkot izbora. Da li vi verujete? Evo, ja sam ovih dana malo se pogledao sve te ankete. Kod mene u Čačku ima 99.000 birača koji izlaze na izbore u biračkom spisku. SNS je najviše imao 22.000, a sada neće da ima ni 20.000, oko 20.000. I zamislite, oni sa 20.000 dobit će preko 50%, imaće apsolutnu vlast. Zašto? Što svi drugi, Dveri, Vuk Jeremić, imate više lidera iz Čačka, 4 lidera iz Čačka političkih partija, koji idu u bojkot da bi napravili prolaz Vučiću. Tako da će on serbez da vlada sa vrlo malo glasova, da se svi složimo i da izađemo zajedno. Potukli bi ga sa duplo većom razlikom. To je slično i u Kraljevu, i u Kragujevcu, i na svim delovima. Pazite, svi iz opozicije, ove lažne, falše, evo vidite sad prikupljanje izbora, svi ovi što su predali liste za 2-3 dana, znajte da su s Vučićem u dilu. A ko su ti? Možete da ih imenujete? Pa, pazite, ja ne mogu da verujem. Pazite, mi prikupljamo potpise i možda 100 metara od radikala. I ja pratim preko notara, oni skupe 35 potpisa i predaju listu. Pazite, pitam notara koliko su skupili, kaže 35. Kako možda predaju listu? Pazite, jednu stvar. Ako pošteno radite, ne možete 25 potpisa skupite na sat ako skupljate za lokalnu listu i republičku listu. Ne može tehnički, ne može da ukucate, da unesete, da složite po azbučnom redu i tako dalje. Sve drugo je priča za malu decu. Ili ste dobili spiskove, ili vam neko dao, ili ste napunili i tako dalje. Prema tome, ova država propada zato što je sve falš. Evo sada navlače narod, idemo na bojkot. Pa kome odgovara bojkot? Samo Vučiću. Ok, o bojkotu ćemo u drugom delu emisije. Vaš komentar na anketu? Pa ja moram da priznam da mi se čini da ovu anketu izvršite recimo u Austriji ili u Švedskoj da ne biste dobili neke drugačije komentare građana na ulici. Dakle, nema tih građana koji sa ljubavlju posmatraju političare, bez obzira šta oni rade, da li izlaze na izbore, da li učestvuju u radu parlamenta, da li bojkotuju ili tako dalje. Dakle, biti političar bilo gde na planeti Zemlji danas nije omiljeno zanimanje. Dakle, s tim u vezi ne mislim da je sad ovo nešto specifično samo za Srbiju i pretpostavit ću da ste radili anketu u Zrenjaninu. Dakle, ja ne verujem da je to nešto što je specifično samo za ovaj kraj i za našu državu. Ono što meni jeste važno i što mi je, ovako da kažem, zaintrigiralo, pitanje je vaše bilo da li se udružuju zbog ideja ili zbog interesa i ja sam ovde nekako zabeležila tu misao i bit ću možda najotvorenija sad i možda najintrigantnija. Ja ću da kažem da smo se mi ujedinili zbog interesa. Prvo, nismo se ujedinili oko onog interesa o kojima građani najčešće... opšteg interesa, naravno, jer potpuno smo racionalni u tome da mi ne možemo da budemo vladajuća većina, tako da ne postoji čak ni pretpostavka da možemo da imamo neki lični interes. I u tom smislu jeste važno priznati građanima da se mi ujedinjujemo oko ideja u interesu građana, zato što vidimo da postoji problem na opozicionoj sceni, da je građanski deo, demokratski deo opozicije proevropski orijentisan, devastiran godinama unazad i da je doživeo svoj krah pre nekog kraćeg perioda. Dakle, naš interes jeste da okupimo ono što je ostalo od građanskih opcija i da pomognemo rastu tih građanskih opcija. I ja neću da negiram da se mi okupljamo oko interesa, da, ali naš interes je da ideja zaživi konačno i da je promovišu oni ljudi u koje će građani imati pre svega poverenje. Dakle, ako je promovišu lideri, a složit ću se sa gospodinom koji je govorio o tome da postoji jedna misao koja provejava da oni ljudi koji su se odlučili da ne izađu na izbor imaju problem sa tim što možda ne izazivaju simpatije kod građana koje bi možda oni želeli. Dakle, ove ideje jesu one stare i treba promovisati na novi način od strane ljudi u koje građani nisu izgubili poverenje. Dakle, u tom smislu
da mi štitimo i ideje i interes, i to opšti interes u smislu da se ojača građanska opozicija. Trebalo da dopuni pitanje da li se odružuje zbog ideje ili ličnog interesa, pa bi bilo jasnije. Pa može ili da bude jasno. Ili lični interes, šta kako je primarno? Kako bih vam rekla, ne može da se, prvo i pojedini lideri opozicije, koliko god to želeli da maskiraju, oni su u periodima kada su učestvovali u vlasti imali i lične interese, dakle i lične koristi. Ne može to da se sakrije od građana Srbije. Dakle, ako ste ušli sa automobilom srednje klase, malim, a sada vozite džipove, imate firme, to sigurno nije plod vaših kapaciteta koje ste imali pre nego što ste ušli u politiku, ali biste sigurno to sve imali i pre nego što ste ušli u politiku. I meni se čini da to kada ubeđujete građane da je ono što vide crno, a u stvari je belo, prosto izaziva to, tu jednu vrstu i dodatno podgreva nepoverenje i jednostavno oni ne mogu da dobiju onu podršku koju očekuju da je dobiju, jer im to ubeđivanje da je crno-belo ne polazi za rukom. Dakle, u tom smislu, da, imali su ljudi lične koristi, to ozbiljnih ličnih koristi, ne možemo da ih negiramo, neki su bili mnogo alavi, neki nisu, ali građani, posebno onim sredinama odakle dolaze, ozbiljno znaju kako su ušli u politiku i sa čime iz politike izlaze ili su sada u politici, tako da, da, postoji opravdana bojazan i nepoverenje u one političare koji su tu godinama i danas nam govore da nisu tu zbog lične koristi, već zbog opšte. Sve Matović, vaš komentar? Meni je, evo ja ću delom da se složim sa ovim što je koleginica rekla, ne delom, ustavim, većim delom, da postoje dve vrste udruživanja. Jedna je kada se ljudi udruže oko jedne iste ideje, kada se slažu u stavima, kada su bar blizu ti njihovi stavi, pa ko će građanima da ponude nešto što je mnogo ozbiljnije, znate. Ja mislim da i građani od nas očekuju da, i očekivali su i za ove izbore, konkretno, eto, to je i moj predlog bio otprilike da se na izbore izađe, da izađemo svi i da izađemo u dve kolone. Jedna bi bila možda građanska, druga bi bila neka narodna, kako god je nazovite, desni centar i tako dalje, da na čelo tih kolona stavimo ljude koji su od ugleda, koji su neistrošeni, koji mogu koji imaju kredibilitet da ponesu te priče, da izađemo na izbore, a posle izbora da vidimo šta ćemo, da li su pokradeni, da li nisu, da svaki onaj njihov džip bez tablica prevrnemo ako treba na krov, i to je neki način borbe, znate. Da pocepamo spiskove, da snimamo kamerama na izbornim mestima šta se radi i tako da je, a onda da nas bude u Beogradu 200 ili 300 hiljada posle toga, kad zaključimo da su izbori pokradeni i da ne možemo da se borimo. To je jedna vrsta udruživanja. Druga je kada se ljudi udružuju interesno, a to je upravo Vučićeva koalicija, znate. To je jedan politički sataraš, mogu tako naći, bućkuriš jedan, gde više nemate nikakvu ideologiju. Iza Aleksandra Vučića stoje i levičari, i desničari, i petokraka, i četnici, i bivši, i sadašnji, ja ne znam više šta se tu skupilo. Ja mislim da ni oni sami više ne znaju. I rusofili, i građanisti, takozvani, i tako dalje. Znači, to je bukvalno jedna interesna grupacija koja je političkom matematikom došla do svojih fotelja u kojima danas sede. Tu više nema nikakve ideologije, nikakvih ideja. E sad je problem ovo što ova gospođa malo pre kaže, znate, mi smo toliko zatrovani partokratijom i tim jednim čovekom, njegovim uticajem na medije i njegovim ja pa ja, da ovi ljudi više ne vide ko stoji iza njega, znate. Ova gospođa koja kaže, Aleksandar Vučić, citiram, sa nikim ne treba da se udružuje, ona ne zna, ja tvrdim da ona ne zna koliko stranaka stoji iza Aleksandra Vučića. Ona vidi njega kao nekoga ko je i patrijarh, i sudija, i tužilac, i poligraf, i čovjek koji kupuje oružje, koji uvozi, izvozi, pravi autoputeve, daje penzije i tako dalje. Zbog nje, zbog takvog sistema u kakvom danas živimo, zbog države koju smo izgubili, ljudi više ne vide ni stranke, ni koalicije. Sada nama, evo mogu da kažem, delimično i nama možda zameraju što smo se udružili, ja koliko znam ovde, koliko vidim, šta god mislio i u jednoj koaliciji i drugoj, ovo su programske koalicije, slažemo se oko i koalicija Narodnog fronta i SMS, kako se sada zove, ne znam, ja sam to malo pričao. Ujedinjena demokratska Srbija. Tako je, znači to su, ljudi se zalažu da se ide u Evropsku uniju, mi imamo neki drugi program i tako da je, uglavnom radi se o ljudima koji se slažu oko svojih ideja, koji imaju jedan cilj i siguran sam da građani od nas, koliko god da imaju neke animozitete prema strankama koje su ogadili se i tako da je, da će ipak u jednom momentu tražiti od nas da se udružimo, ali programski, ne interesno, okupljeni oko
korupcije koja je na najvišem stepenu u proteklih 30 godina. Ljudi se sada više politikom ne bave zbog toga što imaju neku ideologiju, zato što hoće da pomognu građanima i zbog opšteg interesa. Ljudi sada u politici vide način da se enormno bogate. I to, nažalost, jeste tako. Da. Moramo na reklame. Ostanite, brzo će proteći reklamni blok, a onda nastavljamo raspravu. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, nastavljamo sa emisijom Bez cenzure. Razgovaramo o političkim savezima. Gospodine Iliću, šta je presudilo da izađete na izbore? Pa slušajte, jedno mučenje naroda, mučenje Srbije, jedno tiho umiranje u kome svi pametni, školovani ljudi jednostavno ne vide svoju perspektivu da ostanu ovde, odlaze iz Srbije. Ja imam petoro dece. Svih petoro, sin mi je sada absolventa, svih petoro su završili najviše škole u ovoj zemlji. Imam ćerku, jednu književnicu, slikarku, imam, deca su mi završila škole, obrazovana, zetovi i tako dalje. Mi želimo da opstanemo. Nas ima 17 u kući. Ja od svih političara imam najveću porodicu. Pa ste, baza sigurnih glasova. Četiri zeta, molim? Baza sigurnih glasova. Pa slušajte, ne radi se o tome, ne radi se o tome, ali se radi o jednoj priči. Ovde se stalno provlači jedna priča, da svi političari su lopovi, da svi političari rade nečasno i rade za svoj interes. Ja ceo život se borim da napravim državu. Ja se sećam nedavno na jednom skupu u Žiči, jedan naš poznati vladika razgovarao je sa jednim savjetnikom predsjednika, koji mu je objašnjavao, pa zašto ste vi protiv, pa on kaže, ja mogu sve da vam učinim, sve ćemo vam dati, učiniti, napraviti, a on kaže, sinko, meni ne treba ništa, meni treba država, a vi ne možete da mi napravite dobru i jaku državu. Mi uvek pričamo, evo, uvek je sukob, neko ima građansku opciju, neko ima kao ovu drugu, mi se borimo da li su narodna opcija, da li je desnica, da li levica, da li građanska opcija i tako dalje. A svi imamo jedan cilj, da Srbiji bude bolje. U čemu se radi? Ja, na primjer, nisam za Evropsku uniju. Lično nisam za Evropsku uniju. Smatram da Evropska unija toliko zla nanela Srbiji. Iz iskustva. Pazite, ja sam čovjek sa jednim najvećim političkim iskustvom u Srbiji. Ja sam sedeo sa Merkelovom, kad je sedela sa Koštunicom, pa sam sedeo kad je sedela sa Vučićem, pa sa Nikolićem. Ja sam bio s Putinom, sa Nikolićem, Vučićem, Tadićem, Koštunicom. Znači, znam sve šta je ko pričao. Ja sam bio u Beloj kući, govorio u Senatu, u Kongresu američkom, sa mnogim političarima. Znam kako se ko ponašao. I šta je ko iznosio? Ja sam bio i kod predsjednika Izraela, predsjednika Francuske, Italije, nema gde nisam bio. I znam tačno kako ko napolju ceni kog našeg političara. Tačno znam kad sam bio kod Merkelove s Koštunicom i posle s nekim i kod Putina, sa Tadićem, sa Koštunicom, sa Vučićem, sa Nikolićem. Kod predsjednika Kine, kod premijera Kine, znači, ne treba meni neko da priča kakav je naš ugled u svetu. Svugde u svetu imate ljude desno orijentisani i levo orijentisani. E sad, desna opcija, to je Vučićev sad cilj, a to je bio i Tadićev cilj, a to je bio cilj i nekih prethodnih, želi da se devalvira od strane vlasti, pa se pravi veštačka desnica. Ja kad sam video na veštačkoj nekoj desnici nekog Mišu Vasića, ne mogu zamislim, jedan čovjek, uličar, jedan koji nema veze sa mozgom, dolazi jedan šabac, Zelenoviću, gde si, stigao sam, izađi ako smeš. Kakav je to način razgovora? Ljudi konzervativni, desno orijentisani, postoje svugde u svetu, u svakoj politici. Naravno, postoji i druga opcija. Mi se borimo za demokratiju. Ja želim da u našem parlamentu budu demokratske borbe. Da se tu prepričamo. Pa nema veze. Ako gospoda demokratski orijentisana ka Evropskoj uniji pobedi, ako nas preglasa, skapa dole. Ali da to bude
u jednom demokratskom nadmetanju. Ajmo taj uslov vaš, te borbe, da preispitamo. Sami ste rekli, Miša Vacić ide na izbore i će na svim nivoima, od republičkih, pokrajinskih do lokalnih. Zajedno sa njim trčite trku. Sutra u parlamentu imaćete možda njega, možda nekog drugog, sličnog, vama, nasuprot vas. Ponavljam pitanje, zašto onda izlazite na izbore? A zašto da ne izađem na izbore? Šta ću dobiti ako ne izađem na izbore? Ja ne mogu izbaciti iz parlamenta Visru Vasića ako njega podržava aktuelni režim. Ako ga je on i napravio. Ovo što je gospodin rekao, tu su i Ravnogorci, i Četnici, i Vojvode, i ovo. Tu je jedan, kod Vučića, jedan takav bućkuriš. Tu su Dinkićevi ljudi, ovi, oni. Tu se ne zna. To je samo jedna interesna grupa koja gura. Pazite, pričali smo ovde o kriminalu, o nečem. Ne možete vi kao političar ili bilo koji građanin koji ima privatnu firmu. Ja sam ceo život bio privatnik. Vrlo malo sam radio kao mlad inženjer i onda sam bio privatnik. Ako ne radite sa državom, ako ne dobijate državne poslove, ako vam država ne daje poslove bez tendera, vi ste ispravan građanin, vi radite na tržištu. Pazite, meni su se deca rodila u tri države. Ja sam radio po celom svetu kao inženjer. I ne možda kažete da sam ja nešto. Ja ni jedan posao nisam radio sa Republikom Srbijom. Ja nisam Vučićev brat da radi sa, brat predsednik, a drugi brat izvođač na autoputu. Ja nisam Zoranin muž koji radi direktno kod svoje supruge, ministarke, kao izvođač radova. Bez tendera, bez ičega. E to je to, Nikola Petrović u energetici. To je ono gde se javlja kriminal, gde se javljaju probleme. Pa je Brnabićka podržala Nikolu Petrovića, pa je oni nagrade da bude premijerka i tako dalje. Brnabićki brat radi na digitalizaciji i ona samo priča digitalizacija, digitalizacija, ulažemo ovo. Ja neki dan gledam, možda ste i vi gledali, kaže ovako, zamislite, imam dobru vest. Elektronski dnevnik je stigao u Sjenicu. Oni jadni u Sjenici ne znaju šta će sa sobom. U jednoj školi koja ima tri đaka, dva đaka, vi sad donosite elektronski dnevnik, a to njima tamo mnogo znači. Pazite, koliko mi idemo, vidite običan narod kad kaže, a pre napravi mi kanalizaciju, pa posle pričaju o digitalizaciji. 33% Beograda nema kanalizaciju. Kad god su izbori, ovde se pominje metro. Evo, Vesić je najavio metro odmah kad dođu na vlast. Metro. Više metro niko ne pominje. Naravno, do izbora. Ok, ajmo sad da pričamo o izborima. Da li ste imali dilemu da li ćete izaći ili ne na izbore? Ja ne. Dakle, bila sam protivnik toga da se ne izađe na izbore dugo, dugo, dugo i bila sam protivnik toga i da napustimo parlament i kada smo to učinili smo prosto i solidarnosti prema drugim kolegama koje su smatrali da je to legitiman način borbe i da će tako nešto učiniti. Kada smo, da sad ne ponavljam se o tome, sam već govorila, videli da od toga nema ništa, onda smo se vratili u parlament i ja i dalje mislim da političari koji žele aktivno da se bave politikom svoju snagu treba da pokažu kroz institucije i to može da bude i u lokalnim parlamentima, u pokrajinskom parlamentu i u republičkom parlamentu. Nekako je za našu državu, naravno, najznačajnije to što će da se učini u republičkom parlamentu i meni se čini da danas nemamo taj luksus prosto da odustanemo od izbora, upravo zbog činjenice da postoje neke fantomske organizacije, kakva je organizacija pomenutog Miše Vacića i tako dalje, koji će ulaskom u parlament praktično dodatno zatrovati političku scenu Srbije. Dakle, ja kao odgovorna političarka u Srbiji i verujem i kao kolege, bez obzira da li je neko ima više iskustva ili manje iskustva, ne mogu da prihvatim i da mirno gledam na činjenicu da znam da postoji šansa da uđe neko takav u parlament i da odlučuje o sudbini građana tako što će se ponuditi alternativa. Ako na glasačkom listiću imate samo jednog Mišu Vacića, dakle, moja konkretna opcija ne gađa to glasačko telo. Ali, ako postoji na glasačkom listiću opcija koju predstavlja gospodin Velimir Ilić i koju predstavlja Metla 2020, nisam pogrešila, dakle, ako postoje opcije koje su kredibilne opcije, koje dugi niz zastupaju iste politike, onda glasač neće imati dilemu. Reći će, ja neću da pristanem da me svesno neko obmanjuje, ja ću da glasam za one opcije koje su zaista zastupnici mojih interesa. Ako je Miša Vacić projekat vlasti, ne može to. Dakle, ja zaista želim da malo demistifikujem tu jednu priču koju... On je paradigma. On je paradigma, ali hoću i jednu stvar da demistifikujem. Dakle, ljudi koji danas su na poziciji moći mogu tom istom
ali evo, pominjemo ga, nije tu, a ja to ne volim, ali evo, čisto ga kao primjer uzimamo, da mi gledaoci ne zamere. Dakle, njemu aktuelni ljudi, ljudi koji su aktuelno na poziciji moći, mogu da pomognu u smislu da će se promovisati, ali oni ne mogu da obezbede dovoljan broj glasova da bi ta opcija pobedila. Mm-hmm. Dakle, ja sam neko koji je učestvovao aktivno, ni 3%, sam aktivno učestvovala u ovim svim izmenama i zaključcima uz dužno poštovanje gospodina Velimira Ilića koji kaže da ne poštuje, odnosno da ne želi da vidi Srbiju kao članicu Evropske unije. Oni su nama mnogo pomogli sada kada su bili, kada su bile ove, ovi pregovori između dela opozicije i vlasti. Zašto su nam pomogli? Zato što će doći u Srbiju veliki broj posmatrača. Aktivirali su se nevladine organizacije koje će takođe posmatrati izbore, koje sada imaju mogućnost da ostanu na biračkim mestima sve dok se ne završi proces glasanja. Samo zastupnici CRTE, u, čini mi se, narednom periodu će imati 1000 ljudi koji će biti na terenu na određenim biračkim mestima i pratiti proces glasanja. Pa pored CRTE imaćete sigurno i predstavnike međunarodne zajednice u smislu misije OEBS. Dakle, bit će tehnički neizvodljivo da se to uradi na način kako to možda žele ljudi da predstave kroz različite teorije zavere. Ja želim da apelujem i na moje kolege koji se nalaze sa ove strane, žele da aktivno učestvuju u narednim izborima na svim nivoima, da promovišu svoje programe, da ne podstiču teorije zavere, da jednostavno budu uporni u tome, da kažu da, ja sam ta kredibilna opcija koja će zastupati vaše interese u parlamentu i ja ću biti garant toga da niko neće kompromitovati ideju zbog koje ste vi ušli u parlament. Pa bio on na levoj, desnoj, centru, na kojoj god strani političkog spektra. Do nas je da li nam ljudi veruju. Moram nešto da vam objasnim. Evo da se izvinimo gospodina Matovića, ali... Ali veoma je interesantno. Nemojte me pogrešno razumeti. Ja sam se borio za demokratske promjene i bio vođa 5. oktobra. Ali razočarao sam se u Evropsku uniju što je na Kosovu stala na jednu stranu, šiptarsku. Razočarao sam se kada su nam u Briselu rekli, više puta, ako ne možete da pomognete Vučiću da dobije dvotretinsku većinu, idite u bojkot. Pa se, to je za mene bio šok. Američki ambasador je to jednom prilikom ponovio. Kaže, pa onda idite u bojkot. Pa ste, a mi ćemo onda, kad oni nestanu, oni ovdje, oni će se iskompromit, dovesti vas na vlast. I šta to znači? Gde je tu demokratija? E, taj pristup Evropske unije, i zato kaže, kad sam sve to čuo i saznao, iz razgovore sa Merkelom, sa nekim liderima, gde sam čuo te priče više puta, to je za mene veliko razočarenje. Da. Vi, znači, dovodite jedne, odvodite druge i tako dalje. A ovo što se tiče, nije jedini taj Miša Vasi. Ja ne mogu da shvatim danas da se stvaramo neki monarhistički pokret, nije bitno, koji ide na izbore, a vodi ga državni sekretar Ministarstva pravde. Ja se pojavim na Ravnoj Gori, idem godinama, ja sam i stvorio Ravnu Goru i pravio crkvu i putem. Ministarstvo pravde sa svojim kombijima, dejili majice, sokove i slično, izašao državni sekretar Čikiriz, izašli drugi i oni kažu, evo, monarhistički pokret, vas čaše, pozdravlja vas predsjednik Vučić i tako dalje. Pa se jednu stvar, vi sad vidite da ljudi koji, pa Miša Vasić je bio savjetnik kod ministra Đorđevića. Da. U ministarstvu, nažalost. Pa ste, sve to poniklo iz vlade, od državnih para, od državnih sredstava i financira se na taj način. Znači, to je nekorektno. Ok, da uključimo gospodina Matovića u raspravu. Jeste li imali dilemu oko izlaska na izbore? Jesam, ako mi dozvoli to, osvrnuo bi se samo dve rečenice što kažem. Ne bih se nešto pretjerano bavio Mišom Vacićem, on služi da obesmisli neke normalne ljude koji predstavljaju desnicu ili taj desni centar ili nacionalnu priču, patriotsku, kako god je nazovite, takvi ljudi, ne samo Miša Vacić, tu su i zavetnici i mnogi drugi koji bi trebali da poistovete sve ljude koji vole ovu zemlju, koji se vole na neki drugi način. Evo, konkretno se moji stavovi oko Evropske unije u jednom delu razlikuju, jer mislim da mi možemo svakako da svoje dvorište uređujemo svakog dana. Da vratimo institucije, da počistimo Srbiju, da počistimo korupciju i tako dalje. Znači, ne treba nam Evropska unija za to. Pa čak i da, ajde, da uzmemo hipotetički, da čekamo da uđemo u Evropsku uniju. Imamo mi sposobne ljude koji mogu da čiste Srbiju među vremenom. Takvi ljudi služe da glume opoziciju, takvi ljudi služe da obesmisle da od svih nas, koji jesmo Srbi, koji volimo ovu zemlju, koji se ne stidimo svoje zastave, naprave krezube, smrdljive, ne znam kakve, već tamo neke nacoše, kako oni umeju da nazovu nas. Niti sam neki ultradesničar, jesam učesnik rata na Kosovu, ponosim se svojom zemljom, volim svoju zemlju
i želim da živimo u jednoj uređenoj državi. A upravo ti ljudi obesmišljavaju sve nas koji se tako ponašamo. Što se tiče bojkota, jesam imao dilemu. Jesam dilemu imao, rekao, i to ogromnu dilemu sam imao zbog toga što... Možete da nam kažete šta je bilo pro et kontra? Hoću, naravno, da. Malo sam već spomenuo da sam neko ko je organizovao proteste u Kraljevu. Učestvovao u tim protestima i nosio te proteste, znači i organizovao što se tiče i same opreme na protestima, ali i govornika i tako dalje. Mi smo imali pritisak od prvog dana od strane ljudi iz Saveza za Srbiju, odnosno iz ljudi iz nekih takozvanih građanskih opcija koje su se pojavljivali na protestima, ono, ima nas i tako dalje, to gde god imate taj banner na čelu kolone, to je bila jedna određena priča, tipa u Nišu, Valjevu i tako dalje. Sve ostalo je vodio savez koji se krio iza protesta sve vreme. Znači, građani Srbije su mislili da su to narodni protesti. Jesu to narodni, i 90% ljudi tih na protestima je bilo zbog toga što se ne slaže sa ovim režimom, ali ne zato što voli nekoga iz Saveza Srbiju. Tu su bili javne ličnosti, tu su bili i studenti i tako dalje, da ne nabrajam sad, tu i Nikola Kojo, i Trifunović, i jedan, i drugi, i profesori raznorazni. Savez je sve vreme, ljudi iz Saveza, odnosno Dragan Đilas lično, je imao za cilj da proteste otme, da u protestima napravi neke ušićari, neke glasove, da ti ljudi pređu da budu kod njega u stranci, da podržavaju njegovu stranku i da uđu u bojkot, a jedini cilj bojkota je da Dragan Đilas izađe kao lider i on će izaći lider tog dela opozicije. Dveri, Demokratska stranka, sve ostale stranke će se ugasiti, prvo finansijski, jer ne mogu da izdrže, jedini koji finansijski može da izdrži je Dragan Đilas, a svi ostali će ili biti njegovi poslušnici, i on će biti jedini koji će iz bojkota izaći. To je jedini cilj bojkota. Dragan Đilas je učestvovao na predsjedničkim izborima, na beogradskim izborima lokalnim, samo zbog jednog razloga. Da bi se postavio kao lider opozicije, jer je znao da u Beogradu može da osvoji najviše glasova. Vuk Jeremić je učestvovao na izborima predsjedničkim, kada se vratio iz Ujedinjenih nacija i kada je znao da će tada osvojiti najviše glasova, da bi se pozicionirao unutar opozicije. I to su jedini različiti izbori. To su legitimni potezi politički. Tako je, ali ti izbori su imali potpuno iste uslove kao i danas. Đilas je uspeo, Jeremić nije. Nikakve razlike između izbora nema 2016. 17. 18. i 20. Nikakve? Nikakve, potpuno. Imali smo sigurne glasove, imali smo ucene, imali smo medije, imali smo i Pink, i Happy, i džipove bez tablica. Sve ovo je bilo tada. Znači, zašto tada nisu bojkotovali? Zašto su učestvovali u Lučanima na izborima? Zato što su mislili da će da pobede. Da će da se pozicioniraju. Pa kad su osvojili svi zajedno 9% i kada su videli da su svi zajedno manje od 8%, onda su se povukli. Upropastili su proteste, to je jedino što je ostalo bilo u Srbiji, malo energije. Ti ljudi nisu tu bili zbog ljudi koji su se vrebali i krili negde iz prikrajka. Ali meni nije jasno, iz protesta je ponikla ideja da se izađe iz parlamenta i da se ne ide na izbore. Pa i to je greška bila. Evo gledajte mi, ja sam odbornik u lokalnom parlamentu, nisam teo da izađe. Zato što mi u lokalnom parlamentu nemamo obstrukciju, zato što su nas tu birali građani da se borimo za njihove komunalne probleme, cenu vrtića, cenu usluga i tako dalje, zato što mene vuku za rukav i kažu... Ali opet laskate tim protestima i priželjkujete ih da se dese posle ovih izbora. I delite možda iste ideje kao... To je jedina moja dilema. Evo, pustite me što kaže da završim. Ta dilema je bila vezana za to. Ima li energije ili nema energije? Da li mi možemo, posle bojkota, prvi dan da izvedemo 500.000 ljudi na ulicu, a ja jesam za to, i da povedemo te ljudi, ali ne ovako. Ne idemo u RTS pa izađemo malo iz RTS-a, pa idemo malo da krećemo, pa ćemo onda malo da jurimo Vesića po ulici. A šta ćemo da radimo kad ga uhvatimo? Nego kako? Znate, možemo da imamo 200.000 ljudi i da smenimo ovu vlast, ne možemo da imamo, moramo da se borimo u institucijama. Ja vam kažem, ne možemo. Otišli smo 13. aprila u Beograd, 50.000 ljudi je došlo u svom trošku, ja sam jedan od njih. Da bi šetali 5 sati po Beogradu da slušam Zorana Živkovića i Borisa Tadića s kamiona. Taj narod nije bio tu. Rastarali su sve ljude koji su bili na protestu poput javnih ličnosti koje se nagrađuju. Šta god ja mislim o njima. Jednog Trifunovića i drugog i Nikolu Kojo, Tatjanu Vojtehovski i sve one profesore. Sve su ih oterali samo da bi se na kraju Dragan Đilas i Vuk Jeremić popeli na taj kamion, ali pred 2000 ljudi. I upropastili su sve ono što je imalo energije, mi smo upropastili. Sada idu u bojkot, ćute jer im je tako najlakše. Siguran sam da imaju 40% podrške, 45% da ne bi bojkotovali. I šta rade? Sada se bave sa nama koji izlazimo. Svi mi koji idemo, mi smo lažna opozicija, sve nas neko plaća i tako dalje. Ja sam siguran da ove ljude niko ne plaća. Evo konkretno za Velju, sam siguran da ga niko ne plaća i zbog toga ga i ne pustaju u Velju.
Ali mi nemamo drugi način. Postavlja se pitanje odgovornosti. Šta će se desiti ako u Skupštinu uđe 250 Vacića? Neće konkretno Vacića, ali neki drugih Vacića. Naša je obaveza da uđemo sa bar 70-80 poslanika, da bude 70 Vacića manje u toj Skupštini, da se čuje glas opozicije, da neko ponovo priča o Jovanjici. Ali nije to realno da će ući svi Vacići. Mislite da će moći nešto da se nikada da se čuje? Pa imali smo 50-ak opozicionalnih poslanika i od 2006. do 2020. pa ste videli na šta liči taj parlament. Da li to u nekom parlamentu funkcioniše drugačije? Evo ja mogu da kažem kao članica parlamenta. Dakle, ta ideja da se napusti parlament je bila nametnuta kroz proteste. Dakle, upravo je gospodin koji kaže mi nismo stranka Moderne Srbije, nije učestvovala u organizaciji protesta nigde i bili smo nepoželjni u organizaciji protesta. Mi smo nudili pomoć u mestima gde imamo naše odbore da učestvujemo u organizaciji. Bili smo nepoželjni zato što nismo bili deo konkretno saveza. Tako niko je. Dakle, nije da mi nismo, niko nije želeo da se ove, da nam pruži mogućnost da... E sad, druga stvar, nije baš tako, zato što imamo i ovaj informaciju. Ja sam imala konkretno problem sa Savezom gde sam ja bila nepoželjna govornica nakon što je zakazano moj govor, a onda je došla koleginica i govorila umjesto mene koja je sad. Ali to sve da stavim po strani jer je zaista nebitno. Tehnički to je upropašteno, nažalost, jedna sjajna ideja je upropaštena, jedna energija i to treba da se stavi na teret onima koji jesu odgovorni što se to dogodilo. Dakle, kada je opoziciji nametnuto to da treba da izađe iz parlamenta, nametnuto je upravo od strane onih lidera koji nisu smeli da stanu na čelo kolone na početku. Jer oni nisu bili tada deo parlamenta i oni su imali problem da se, ne daj Bože, neko profiliše, a tada ste imali poslanički klub od Demokratske stranke koji je imao recimo 20-ak narodnih poslanika, pa ste imali celu poslaničku grupu Srpskog pokreta Dveri koju na kraju se i raspao. Dakle, i to ne treba zaboraviti. Pa ste onda imali različite druge političke organizacije. Naš poslanički klub od 6 članova je učestvovao u bojkotu do određenog trenutka, opet kažem da se ne ponavljam. Dakle, cilj je bio da se oni ljudi koji ne odustaju od borbe kroz institucije izbaci iz institucije, jer ne daj Bože da neko baci u senku nekoga od samoproklamovanih lidera. I to je u stvari bio nametnuti cilj kroz ideju, eto, navodno meni građani to poručuju. A ja ću vam reći, kao jedan od potpisnika sporazuma sa narodom, možete to lično da proverite, ja dolazim iz telekomunikacije, znači to mi je oblast kojom se inače bavim mimo politike. Dakle, na dva klika možete da dođete do informacije na čijem se sajtu potpisivao navodno sporazum sa narodom. Nije to bio nikakav građanski bunt, nije to bio nikakva ideja nekih studenata iz, recimo, organizacije 1 od 5 miliona, do te mere nisu vodili računa da su stavili to na adresu Saveza za Srbiju koja je registrovana. Dakle, to se sve znalo, samo ljudi nisu želeli da proveravaju. Mi smo se povukli u određenom trenutku zato što smo shvatili tačno šta je, dobili smo potvrde onoga u šta smo sumnjali i nastavili smo borbu na onaj način na koji mislimo da je to jedino smisleno. Upravo zbog činjenice, neću da o mojoj sudbini sutra bila ja u tom parlamentu ili ne, i svi mi ovde, nas politika hlebom ne hrani. Dakle, ne dam da mojoj sudbini, o sudbini moje dece, o sudbini 17 članova gospodina Ilića porodice, o sudbini njegove porodice, o sudbini vaše dece, neću da dozvolim da vode računa ljudi koji ne mogu ni sopstveni život da dovedu u red i kojima treba neko od ozgoda pravi organizacije, da im podstiče medijsku popularnost i tako dalje. Dakle, ja to jednostavno kao odgovorna političarka neću da dozvolim. Ukoliko me građani ne prepoznaju kao borca za njihove interese ili bilo koga od nas, ja ću se časno povući i reći da, ljudi, znate, ovo nije posao za mene, ipak možda treba sa svima nama da upravljaju oni ljudi za koje mi mislimo da danas to ne treba. Evo, ja bih samo objasnio, pošto imam veliko iskustvo o tim protestima od 5. oktobra, i slična je bila situacija, diktatorski režim, blokirani mediji, problemi, sankcije, svega je bilo. I sad pojavljuju se lideri, bilo nas je 17 u tadašnjem DOS-u. Vuk Drašković zauzima poziciju lidera, uporno. Drugi se ređaju iza njega, misleći da su bez njih ne može ništa. I ja sam bio neutralan. I želeo sam da nametnem jedan novi sistem i rekao sam, ajde, svih nas 17 nije bitno, da stanemo na jednu listu i doradimo jedno veliko istraživanje i da vidimo koga to narod hoće od nas 17. I kad smo stavili, na primjer, sve to na papir, Koštunica koji imao 4% samo, je bio ubedljivo prvi, više nego svi mi drugi zajedno. Ja sam bio u samom vrhu,
A, na primer, ti koji su sebe proglasavali za lidere unapred, oni su bili sedmi, osmi, deveti, tamo deseti, tako. A onda je Vuk rekao, ja neću s vama, izašao i nije prošao ni cenzus u toj pobedi koja se ostvarila. Znači, narod mora da izabere lidera. E, šta se dogodilo? Zašto su protesti propali? Zato što je lider teo da se namete narodu, a ne narod da stvori lidera. I šta se događalo? A lider nije smio da izađe pred narod da se obrati, njih trojica, četvorica, koji su se tu muvali, poturali su neke druge ljude, a oni su se krili, bežali, bili prisutni i nikad nisu na centralnom skupu, o kome pričate, nije smeo ni jedan od lidera da izađe da se obrati. Zašto? Dobit će zvižduke i onda će ispasti iz igre. Znači, pazite jednu stvar. I onda dolazi meni jedan tajkun, koga ja poznajem izvanredno, i on kaže, bre, nije vam dobro, vama šuta, kuda idete, daj da pomerimo to, razgovarat ćemo, mi smo spremni da pomognemo, ali nemojte da zviždite ovome, nemojte da idete tamo, idite ovamo. I odjednom jedan od tih lidera se nagodi sa tim tajkunom, što sam ja primetio sa strane, i mi počinjemo negde da tučemo bez veze. Počinju nas vode oko parka, pa nas vode tamo negde. Samo da ne odemo pred neke važne institucije koje remete ceo sistem. I onda je narod je provalio i sve je bilo manje i manje i manje. Ali ja u ime tog naroda moram nešto da kažem. Taj narod je želeo izlazak iz institucija, taj narod je želeo bojkot izbora i ja mislim da i dalje to želi. A vi optužujete Savez za Srbiju i tadašnje političare da su narod poveli u ćorsokak. U redu, sklonimo njih. Ali narod i dalje taj želi i bojkot izbora i bojkot institucija, a vi žalite za tim narodom i nudite im drugi put. Shvatite. Ali ja ne znam odakle vama taj podatak. Dakle, na osnovu istraživanja svih, dakle, jako je niska podrška. Taj narod želeo bojkot? Pa nije narod, dakle, jedna grupa ljudi želi. Taj što je šetao. Jedna grupa koja je bila forsirana. Želela je to. Narod je želeo promene. Narod je želeo da se nešto dogodi. Ne bi DSS izašli iz Skupštine. Ne biste vi izašli iz Skupštine. Ne bi svi ljudi izašli... Pa mi smo to probali i videli o čemu se radi i onda smo shvatili da je stvar neka prevara i vratili smo se. Vas je povukla ta masa. Narod su varali izjavama. Mi ćemo ih srušiti, mi ćemo krenuti, samo što nismo i ovo. Ja sam se toliko bedno osjećao kad sam gledao da čovek koji predvodi neki narod, stao je tamo, sa sto i nešto ljudi kreće da osvoji televiziju. Pa oni ne znaju gde su pošli. Onaj nosi motorku na gajtar za struju. Pa ono je tuga, bre. I onda daje Vučiću materijal da uđe, evo kakve si leđe, evo kakve idioti. Ovaj uzeo zastavu i lupa da razbije prozor na Skupštini. Pa ja koju sam može da uđe jer je narodni poslanik. Ja sam vodio promene. A taj ko vodi mora da oseti. Ja kad sam video da rastu tenzije, rastu, okupio se, palili smo narod ovo, narod počeo dolazi, e onda smo grunuli kad se stvori kritična masa. Samo budala krene sa 150 ljudi na televiziju. Samo budala krene da lupa po onoj skupštini. Budala krene u skupštinu grada da se svađa sa onim ženama, a oni im podstavili žene, guraju na jedne žene, one padaju dole, plaču i tako dalje. Razumete? Znači, ako se ide na ulicu, a više nije vreme za ulicu, pazite, ovo nije isto vreme kao 5. oktobra. Ovo je potpuno drugo vreme. I sad ne možemo mi istom metodom. Jednom upali nešto i ajde sad mi idemo svi na tu foru. Nije vreme za ulicu. A nije. A sami znate da u parlamentu vam krade, kradu poslanike. Ne, samo da vam ja objasnim. Evo, ja posmatram to mnogo drugačije. Sam učestvovao u svim tim skupovima i posmatrao. Pazite. Kad sam ja vodio 5. oktobar, ulica, žestoki momci, navijači, svi su bili na ulici uz nas. Vučić je to znao, pa je sve njih kupio i stavio u svoju službu. Doveo ovu mafiju, narkodilere s Kosova, ove naše domaće. I okrenuo, a vidite, sad je na protestu bio neki fini narod, fina gospoda. Ja vidim, ona profesorka izašla šeta sa mužem, protestuje. A priđe je onaj tamo mafioza koji, Juri, što ti trebiš, Juri, moš kući, moš kući, nemoj. Ona jedno se pokupi i okrene i izbriše kroz park. E, pazite, promenila se struktura. Vučić je doskočio, uzeo je sav onaj šljam i ološ, kome je dao
pozicije u EPS-u, u ovome, pozapošljavao ih na aerodromu, šta im sve nije dao da rade, evo Jovanica da rade, diluju drogu, pa izađe general policije i kaže droga nije spaljena, otišla je na ulicu, zvanično kaže čovek, ja ne znam sad da li je normalno da to Milović kaže, ali general policije je izneo i rekao, pa slijedno sad. E sad, umjesto da neko pritegne, se odgovara za to što se dogodilo, oni svi ćute, nije, izađe predsjednik i kaže, ja sam proverio, ovo za Zoranu nije tačno. Babić nije vozio kola, što nije tačno. Evo, on je mene utužio, a ja znam, ja sam taj prelaz i radio. I poznajem ljude koji tu rade. I pitam šta se dogodilo. I ljudi kažu, muku smo imali onog Babića da izvadimo sa prednjeg sedišta, ga prebacimo pozadi dok dođe vozač da sedne napred. Vozač nije ogreban, a nije mu polomljena noga. I pazite jedno. Znači, vlada je dozvolila da mafija vodi državu. Ovom vladom diriguje mafija. I kako se mafija smenjuje s vlasti? Sad ta mafija izlazi na ulicu da štiti vladu. Pazite. I sad ta fina gospoda koja protestuje ne može da se suprotstavi nekim tamo huliganima spremnim na sve i sve. Znači sad moramo na nekog finjaka da ih pobedi. Kako? Pa izborimo. Ne može, jedna opcija, dobrim projektima. Jedna opcija svakako ne isključuje drugu. Dakle, mi kada uđemo u parlament, to ne znači da treba protesti da prestanu. Dakle, treba da bude pritisak sa svih strana kao što je i sada u ovom trenutku. Dakle, imate jednu opoziciju. Šta je tema protesta? Šta bi bila tema protesta? Kao i svakog drugog protesta, izražavate nezadovoljstvo po pitanjima. Dakle, ako ne radi kako treba, to je protest. Svaki protest mora da ima cilj. Naprimer, hoćete smenu vlasti. Oni kažu, pa imali ste izbore. Ako želite da demokratski smenite vlast, onda to ne možete da uradite sa ulicom, se to onda drugačije zove. Kažete da protesti moraju da se nastave. To je onda vrsta pritiska. Što biste mučili ljude da šetaju ako nemaju neki cilj. To je vrsta pritiska. Da nisu bili, evo daću vam samo primjer poslednje situacije u parlamentu, da nisu u isto vreme roditelji nestale dece protestovali ispred Skupštine i da nije bilo učešća opozicije na način na koji je opozicija učestvovala, ne biste imali izmenu zakona koja će da zadovolji interese tih roditelja. Parcijalni interes tih ljudi. Pa ja ne znam, vi ste možda ovde zastupnik ljudi koji zagovaraju bojkot i to je sasvim legitimno. Pošto se izlazite na izbore, mora neko da oponira. Dakle, je li to potpuno legitimno? Onda ste vi, niste više nepristrastan voditelj, već zagovarate neku drugu ideju. Ali je to sasvim u redu i meni je u redu možda i bilo bolje da smo imali nekog ovde od gostiju koji će biti zastupnik ideje da se ne izađe na izbore. Dakle, nije to šminkanje, ja ću vam reći, suštinska izmena je uneta u zakon i postoji grupa roditelja koja jeste protestovala tada, koja je komunicirala vladi Republike Srbije da postoji problem sa zakonom, da mi koji smo sarađivali sa tim grupama roditelja u kontinuitetu mesecima, ja lično, dakle, ja sam zastupala njihove interese u parlamentu, nisam se osvrtala na pljuvanje koje postoji, inače, u Narodnoj skupštini. Odolela sam pritisku različitog dela i vlasti i opozicije i fokusirala sam se samo na izmene tog zakona. E, to je rezultiralo time da predsjednica vlade ne može da izbegne da primi te roditelje i da razume u čemu je problem i da ispuni njihov zahtev. I ja vam garantujem, a to možete da proverite, dakle, s obzirom da je ovaj zakon pratio konkretno i Savet Evrope zato što smo bili uslovljeni, dakle, ako su bili zadovoljeni interesi Saveta Evrope koji je štitio presudu Evropskog suda za ljudska prava, ne možete reći da je tako nešto šminka, a ja pozivam čitavu javnost da se dobro informiše o tome kakve su unete izmene. Dakle, jedna borba ne isključuje drugu borbu. Samo završno pitanje, pošto smo se dotakli 96. godine, a vi ste rekli da postoje neke kritične tačke u Srbiji gde SNS može da padne sa vlasti. Na koje konkretno gradove mislite? Znate šta, evo samo vezano baš za tu temu, da se vratimo na tu 96. 96. smo pobedili na lokalnim izborima. U nekim gradovima, evo, vi u Čačku, tako? Ja sam bio predsjednik slobodnih gradova Srbije. 2000. godine su krenuli, tada smo, 96. smo lupali u šerpe. 2000. To taj temelj. 5. oktobra smenili Slobodana Miloševića. Ja sam bio tinejdžer u to vreme, ali se sjećam tog vremena. Posle izbora, a ne pre izbora, ne posle bojkota, nego posle izbora. Ovako, kako je malo pre Velja rekao, ujedinjeni, izabrali jednog kandidata, izmerili jednog kandidata, ali ne narod, vi ste ga izmerili nekim anketama da on najviše vredi u tom momentu da je najpoželjniji. To je moglo i sada da se uradi. Toliko sujete između lidera Saveza, koji ne mogu da se dogovore ko će da izađe na konferenciju o štampu, a svi zajedno, trojica su statistička greška.
Znači, evo, to je... evo, ja se sećam, evo konkretno kod tebe u Kraljevu. Mi smo radili anketu ko će pobediti. Bio Miško Babić, da, na isto tako. I taj čovjek je dobio 75%, a nikad se nije bavio politikom. Kažite mi koji si sada. Stavi ga na listu. Pitam sada koje su kritične tačke. Kritičke tačke se mogu da bude, može da bude Kraljevo. E sad se, konkretno ja pričam za moj grad. Biće Šabac, biće neki drugi grad, može da bude Niš. Eto, po svim istraživanjima kaže da je Niš drugi po veličini grad, treći, je li tako? Je... Ja volim da kažem da je drugi. Dobro, drugi. Kragujevac. Pored ovolikih fabrika, pored... može da bude. Postavlja se pitanje odgovornosti. Evo, sad ćemo ovako da postavimo. Ako mi izađemo na izbore i moj lokalni pokret, pokret Metla u Kraljevu, osvoji 20%. Ako smo zajedno mogli da osvojimo, da se ujedinimo svi, pa ako treba malo i da zapušimo nos jedni na druge i da smenimo tu vlast, čija će odgovornost biti sada od ovih koji bojkotuju? Uf, dobro pitanje. Čija će odgovornost biti ako mi u lokalni parlament, u republički parlament, pustimo 250 njihovih poslanika, koji će imati dvotrećinsku većinu i koji će priznati Kosovo, nije mi to zadatak. To je opasna teza. I čija će odgovornost biti što više nećemo znati da Babić je vozio auto, a ne radi se o Babiću. Nije bitno ko je vozio auto. Bitno je za porodicu žrtve. Ali je bitno što mi nemamo institucije, što Aleksandar Vučić izlazi i kaže ja sam video snimak, ali to je mnogo gadno, nećemo to da vam pustimo. Ko si ti, prijatelju, da vidiš snimak? Jer mi imamo tužilaštvo, imamo sud, postoje institucije koje treba da gledaju snimak. A sudija šest mjeseci drži snimak, šest mjeseci drži snimak i posle šest mjeseci ga daje tužilaštvo i tom snimku fali 2 minuta. E, to je problem. Okay. A za takvu stvar mora da postoje poslanici koji će o tome da pričaju, oni koji bojkotuju, neka vrate plate, neka vrate poslaničke klubove. Moramo. Moramo na reklame, dobit ćete vremena u trećem delu emisije, odgledajte reklame i ostanite uz KTV televiziju. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure, govorimo o političkim savezima koji izlaze na izbore. Gospodine Iliću, završili smo sa onom tezom šta ako na nekim tačkama u nekim opštinama i nekim gradovima se ostvari značajan rezultat, ali ne dođe do smene vlasti. I onda dođe do sukoba u opoziciji one koje je izašle i one koje ne izašle na izbor. Jedni kažu, eto vidite, osvojili ste, ne znam, 20-30%, ništa s tim ne možete, a ovi drugi kažu da ste i vi bili sa nama, mogli smo da smenimo naprednjake. I onda Vučić ostaje na jednom čistom, brisanom prostoru, a opozicija se međusobno svađa. Evo prosta stvar. U Čačku, u Smederevu, ja sam bio juče, posvađali se SNS, imaju duple liste, izbacili pola jednih, pola drugih. Samo ih treba dokrečiti. Da nema bojkota, pogazili bi ih, znate ono kako narod kaže, slomili bi ih ko mačem u škatlu. Međutim, šta se dogodi? Ovi u bojkota. Sad ja postavljam pitanje. Evo, sutra prođe bojkot, ovi vladaju, oni će da se osile, ima da prikažu sa malim brojem glasova, prikažu veličanstvene rezultate, oni idu samo na procenat. Znači, joj kažu, od 90.000 izašlo je 20.000 i glasalo za nas, nego kada će, mi smo pobedili sa 51%, 53%, 55%, sami, ta njihova koalicija. E sad, šta će da se dogodi sutradan? Šta će bojkotaši da urade da dan izbora i sutradan posle izbora? Da stave nos u pesak i da se prave ludi. I da čekaju da neko dođe sa strane, da skine Vučića, kao što su meni to prenosili. Njega su spremili već za ostrel, njega će skinu, a mi ćemo biti čisti, pa će onda nas da dovedu. A ko će to da ih dovede? Opet mora izborima. Jel shvatate? Znači, ovo su redovni izbori. Vučić nikad neće dati, nijedan diktator nije dao demokratske izbore. Uvek su, to je u svim izborima bilo, nikad Tadić nije dao fair izbore. Nikad, ni jedan, svi su se borili da ostanu na vlasti. Nikad nije ni bilo ovako. Ali sad je najcrnje. Je li Koštunica dao fair izbor? Ne, Koštunica je dao i zato je nestao. Otišao s vlasti. Je li on rekao vraćao mandat? Pa i Tadić dao pa je nestao s vlasti. Korektno, fino, oni kažu hvala što si vratio mandat, doviđenja i tako dalje. E sad šta se događa? Za izbore se mora boriti. A mi imamo izbore. Narod je voljan da promeni, a nema ko da uzme vlast.
Jer lideri su pogrešni i oni hoće da se bore. Ja nemam nikakav cilj. Evo, ja unapred kažem. Moj cilj nije ni da budem ministar, ni premijer, ništa. Moje je samo da pomognem. I povlačim se. Evo, ja obećavam pred svima, ja sam voljan da pomognem koliko god mogu. Iskustvom i znanjem i svim. I nikakvu funkciju ne tražim. Odlazim kući, radim svoj posao, uživam. A hoću da imam demokratsku državu sa institucijama, da znam da su mi deca bezbedna, da je sve sigurno, da je granica moje države sigurna, da ekonomija je prava. Ali, gospodine Iliću, znate samo šta su vam radili u parlamentu? Pogledajte. Krali su vam poslanike, krali su vam odbore po Srbiji. Sve ja znam. Znate kako funkcioniše Srpska napredna stranka i vi i dalje zagovarate da kroz institucije menjate sistem. Slušajte, niko ne priča ovu priču, evo. Evo prosta stvar. Vučić se hvali 19. godina, 20. Evo, pre dolaska Vučića na vlast, nafta je bila 95 dinara. Sad je nafta 165 dinara, to je podatak. Pšenica i kukuru su bili 24 dinara kad je nafta bila 95 dinara. Danas je kukuruz 16 dinara, pšenica 15 dinara, a nafta 165. Seljak je propao na čisto. Malina bila 11. godine, pre Vučićevog dolaska, 235 dinara. Danas je malina 120 dinara. Tu je ušao i Andrej i ovaj iz Informera. Oni su postali gazde, oni znaju, oni su postali hladnjačari, sve živo, kumovi, prijatelji itd. Subvencije po hektaru bile 11. godine 14.000, sad 4.000. Ova država je u problemu. Mi se zadužujemo, mi smo prezaduženi. I samo je Vučić ukapirao nešto, i zato sam ja izašao iz priče, samo autoputevi. E, tu da gradimo, zadužujemo se i svi autoputevi, posle mog odlaska iz vlade, su urađeni bez tendera i sve su cene uvećane od 150 miliona evra do 300 miliona evra po svakom ugovoru. Ukupna krađa za 3-4 godine je 720 miliona evra. Zato su pojedini tajkuni kupili helikoptere, avione, napravili hotele, uzurpirali Kopaonik, Vrnjačku banju, rasipaju se, rade šta hoće. E, zato podržavaju Vučića i zato Vučić hoće. E, sad oni ulaze u izbore sa mnogo para. Možda kupe ovaj jadni narod po 1000, 2000. Oni javno kupuju. Evo, meni su ukrali mandate, kradu gradonačelnik. Evo, ja sam ne da... Igrate tu. Pazite, Bata Gašić, koji treba štiti ovu državu, on odlazi kod mog predsednika opštine nedavno, gde sam ja dobio na izborima, Nova Srbija dobila 66% sama. Ja sam na vlasti. I kaže, sve ću vas pohapsiti ako ne pređete. I oni sad prijavljuju se kao grupa građana da podržite na republičkoj listi Vučića. Oni otimaju meni brus, a onda optužuju Jutku, onda dolazi njihov Šešelj, pa uvodi Jutku u parlament. E, pazite, ja sam u brusu sam pobedio na izborima. Alo, majstore, ja sam taj brus radio i pobedio. Ja sam u 18 opština pobedio u Srbiji. Sve su mi oteli. Zašto? Uhapsi gradonačelnika javno, provodi ga ulicom, privodi ga, ni za šta, oslobođen, samo da potpiše. Moj državni sekretar je stajao mirno, direktor SDPR-a je stajao mirno dok nije potpisao za Vučića saglasno da ga podržava, da se odriče politike Velje Ilića. Sve što sam ja, ona Dubravka, ona bruka u parlamentu, koja je jedna... Vučića, ja se bre stvorio da je seljančura iz Novog Pazara došla. I ja je napravim da bude nešto. Pa koliko Dubravke sad imate? Pa pazite jednu stvar. Zato su ovde neophodne promene. Ovde treba demokratija. Ovde za krađu, otimanje mandata treba se odgovara. Najveća krađa u jednoj državi je kad pokradete glasove i pokradete mandate osvojene. Ako gospođa izađe ili gospodin i dobiju na izborima i vi im to pokradete, to nema veće krađe. Gospođo, izašli ste iz Dosta je bilo, napravili... S tim što postoji razlika, dakle, Dosta je bilo je ušao u parlament Republike Srbije kao registrovana grupa građana. 10 ljudi je registrovalo tu grupu građana i ja sam jedna od onih koja je registrovala. Dakle, to nije isto kao i ova situacija o kojoj govori.
Pa ne može, mislim, ja odgovorno tvrdim da to ne može da se desi. Dakle, stranka, odnosno politička organizacija, pošto među vremenu nisu uspeli da se registruju, oni su odustali od onog programa sa kojim smo ušli u parlament 2016. godine i upravo jeste to naša težina kao narodnih poslanika i predstavnika građana, zato što smo ušli sa jednim programom i nismo pristali na to da kao liberalna opcija, građanski orijentisana, proevropski orijentisana, danas koketiramo sa, recimo, desnim politikama, sa nekim politikama koje oni u ovom trenutku promovišu. Dveri u savezu, ali da vas pitam, Ali samo još jednom da završim, aha. Dakle, misao samo, izvinite, prekinuli ste me, dakle, nije ista situacija, ja sam jedan od osnivača grupe građana koje je ušlo, mi smo dali zadatak sebi da ćemo postati politička stranka, upravo zbog toga što želimo da imamo organizacionu strukturu onako kakvu i zakon nalaže, i u tome smo uspeli. Oni koji su odlučili se za to da promene svoj politički program i ideologiju, u tome nisu uspeli i dan danas to rade, a upravo zbog toga što kada uđete u parlament kao grupa građana, vi dobijate umesto PIB-a i matičnog broja, kao što sve političke organizacije, odnosno stranke imaju, dobijete zastupnika koji je fizičko lice i sav novac namenjen političkom organizovanju dolazi umesto na račun političke organizacije, dolazi na lično ime onoga ko je zastupnik grupe građana. I u tom smislu, dakle, onaj ko je bio zastupnik te političke strukture koja je ušla u parlament, danas prima bezbrižno između 50 i 55.000 evra, nikome ne polaže račune. Godišnje, mesečno. Mesečno prima između 50, polaže, da, ali već sad postoji izveštaj agencije za borbu. Mora izvršiti račun da se da. Da, pa postoje, evo, poslednji izveštaj možete da pogledate i da vidite o čemu se radi. Nisu tehnikalije, to je upravo odgovornost. Nisu nebitne stvari. Tako je, dakle, mi smo prepoznali da postoji problem sa transparentnosti u našoj tadašnjoj organizaciji. Videli smo da postoji problem sa tim da se skreće sa programom i ideologijom te organizacije koja je ušla u parlament. Oduprali smo se tome, mi smo ostali bez finansija, apsolutno. Zadržali smo svoj integritet i vraćam se na onaj početak o čemu smo diskutovali ranije, a to je da nemamo nikakav interes lični, zato što nas politika hlebom ne hrani. Dakle, mi smo ostvareni ljudi u parlament. Zar nije, hajmo sa ovoj vašoj novoj organizaciji, nije li ona previše heterogena da vas ulazak u Evropsku uniju čini jedinstvenom organizacijom? Naprimer, šta vi imate zajedno sa Vojvođanskim frontom ili sa Vojvođanskom partijom koja zagovara Vojvodinu Republiku? Šta imate sa Građanskim demokratskim forumom za koga je Kosovo nezavisna država i počinjenje genocidu u Srebrenici? Šta vi imate zajedničko? Da ne nabram. Eto, na primjer, dve teme na koje bi vas, na primjer, u nekom duelu, znači, pritisli u makazici. Pa ne bi me pritisli, zato što postoji samo pitanje kako mi vidimo svako od tih tema iz svojih političkih organizacija. Vi ćete ove ljude uvesti u parlament. Pa nećemo, zato što se ne nalaze na listama. Dakle, to mora da se pogleda. Ja bih pozvala građane da pogledaju ko se nalazi na listama koje se kandiduju za ulazak u parlament i ljudi koje ste pomenuli, odnosno s početka koje ste pomenuli, dakle, ne nalaze se na toj listi i nije ni objektivno očekivati da će se tamo naći i da će zagovarati takvu. Na spisku, dakle, na listi za pokrajinske i za republičke izbore? Ne. Iz Vojvođanske partije? Ne, ne, ne. Znači, nije objektivno da će se to dogoditi, tako da nema potrebe da sada obmanjujemo građane, neće se to dogoditi, oni se ne nalaze u toj opciji. Dakle, a što se tiče nekih drugih pitanja, pitanje je samo u kojoj meri se mi u stvari ne slažemo. Po nekim pitanjima se uopšte ne postoje neke suštinske razlike. Imate taj sinergistički efekt? Naravno da da, dakle, mi imamo i to jeste. Naravno da da, dakle, to su organizacije sa kojima mi unazad mesecima razgovaramo. Pojedinci koji će se naći na listi, koji će biti kandidovani, su ljudi koje sam ja duboko uvažavala i pratila parlament kada ja nisam bila u tom parlamentu. Najvažnije je da oni one stavove koje su zastupali, nastavili su da zastupaju i danas, u međuvremenu se nisu kompromitovali, obogatili ili šta god. Dakle, to su ljudi koji nisu odustali od ideje, u nekom trenutku su se pasivizirali ili je tako bilo neophodno, jer nisu mogli da funkcionišu unutar tih organizacija i sada žele da se ponovo aktiviraju. Dakle, to su novi praktično ljudi ili, ajde da kažem, ljudi sa određenim iskustvom, ali svakako nisu kompromitovani. Čime biste bili zadovoljni? Mene zanima ovaj deo, mogu ja da se pitam nešto, šta? Ako već predstavljate neku grupaciju političkih opcija, od kojih većina, evo ja konkretno ne znam vaš stav, ali znam stav gospodina Olenika koji kaže da je Kosovo nezavisno ili da je Republika Srpska genocidna država ili Nenada Čanka ili tako dalje. Kakav će biti vaš opšti stav što kaže kao poslaničke grupe? Evo sad mene to zanima. Kakav je vaš lično stav? Je li Kosovo nezavisno ili nije? Ono sada trenutno nije nezavisno zato što mi nismo to priznali. Ali oni se zalažu da bude.
I mi se zalažemo za to da postoji dijalog između Beograda i Prištine da se ta situacija reši, da vidimo kako će se to rešiti. Prvo, trebali bi svi narodni poslanici u parlamentu da se upoznaju šta je predmet dijaloga koji se vodi između Beograda i Prištine i da vidimo šta je. Pa nije drugo. Dakle, ne mogu ja da vam kažem danas moj izričiti stav ukoliko ne znam o čemu se pregovara. To bi bilo neodgovorno. Dobro, oko ovoga nema pregovora. Dakle, je li Republika Srpska genocidna ili nije? U zavisnosti, dakle, postoji i ne možemo da bežimo od toga, dakle, da je jako veliki broj građana stradao u Srebrenici i vi ne možete da tvrdite da tamo nije bilo genocida i da to jeste bežanje odgovornosti. Ja sam slušala više nego uglednog Milana St. Protića koji je govorio na tu temu i ako neko je sigurno političar sa integritetom i koji je izneo i jedan deo promena 5. oktobra, on je taj koji je, recimo, govorio o tome da se i on lično stidi poteza Ratka Mladića koji su tada sprovedeni i na način na koji su ubijeni ti ljudi i da to je najveća sramota naše države i teret koji mi, nažalost, svi kao beleg nosimo upravo zbog odluka pojedinaca i određenih režima. Ali moram, gospodine Matović, samo da postavim pitanje. Čime biste bili zadovoljni 17. aprila, u stvari ne, 27. aprila, pardon, kada se probudite, kojim rezultatom biste bili zadovoljni? Ne radi se ovde o rezultatu, eto, malo pa smo se i dotakli to teme. Postavlja se pitanje odgovornosti. Mi trenutno imamo tri opcije. Jedna je bojkot, koji po meni, a rekao sam vam malo opet da sam imao veliku dilemu i 10 neprespavanih noći, šta činiti u tom momentu, šta je najbolje za građane Srbije, a ne za one koji zagovaraju bojkot ili ne. Razrešili ste tu dilemu. Druga je da uđemo u ring i da se borimo, a ovo jeste borba. Bojkot ovakav kakav je, nije borba. Najlakše je puckati negde na tastaturi, botovati uslovno rečeno i pisati 200 puta dnevno bojkot. Bojkot je započeo u Čačku pre neki dan sa 4-5 ljudi, u Kragovicu sa 150, očigledno da nema energije. Nećemo više. Druga je mogućnost da izađete na izbore, da učestvujete na izborima, ali ne opet na tastaturi, nego od kuće do kuće pocepat ćemo po 5 pari cipela svi, jer mi nemamo drugu mogućnost. Mi nemamo televizije koje oni imaju, imamo vrlo malo prostora, na nama je znači da radimo kampanju sa svih strana, da obiđemo svako selo, svaku mesnu zajednicu, svaki grad, što više budemo mogli i da građanima predstavimo svoj program, dobro ste rekli na kraju. Program i ljude koji će taj program zastupati. Ljude, znači ljude koji će stati iza tog programa, koji će videti neke nove ideje. Sve se svelo sada na UA u Vučiću. Cijela opozicija je UA Vučiću, a onda s druge strane imate neku drugu priču, kriminalci, fašisti, lopovi itd. I to je ispiranje mozga 24 sata. Ja nisam za protekle 4 godine čuo jednog lidera da kaže poljoprivredi ćemo uraditi to, povećat ćemo cenu mleka, subvencionisat ćemo cenu maline, smanjit ćemo akcizu za poljoprivrednike itd. Da ne vodim primjer. Nijedan jedini predlog, samo je UA Vučiću i rad medijima. Morate da imate neki projektovani cilj. Mi imamo cilj. A to je? Da uđemo u parlament. Mi smo na izbore, da razjasnim to, mi smo na izbore planirali da razmišljali o izlasku na izbori kada je cenzus bio 5%. Znači, to nam nije bilo presudno. Išli bi da je bio 5% i da je bio 8%. Pokušat ćemo da građanima predstavimo ljude koji predstavljaju pokret Metla, pokušat ćemo da uđemo u parlament, a onda ćemo se u parlamentu boriti onako kako moramo. Znamo da to nije dobro, znamo da nas neće pustiti, da se tamo glasa na zvonce, ali isto tako znamo da građani Srbije neće znati koliki je budžet, neće znati koliko su platili Jelku u Beogradu, Fontanu, neće znati ko je da je otac Nebojše Stefanovića učestvovao u prodaju oružja u Krušiku, nećemo znati da je nestao snimak itd. To je naš zadatak. Može samo kratka pitanja. Hoćete biti poslanik ako pređete cenzus? Da. Hoćete biti poslanik ako pređete cenzus? Mi očekujemo više od cenzusa, da. Hoćete biti poslanik ako pređete cenzus? Ja nisam zainteresovan za nikakvo mesto, ali želim da pomognem maksimalno. I jedno je pitanje veoma bitno. Sad slušamo ovde dileme šta, kako i kuda. Srbija se našla u jednom bespuću. Ovde se diriguje spolja. Šta će da se radi, ko šta mora da uradi. Ovde predsednik Srbije kaže ja ne spavam noćima, ja treba da odlučim, ja neću popustiti. Ko je on? Da li ima ovde neki narod? Ili nema neki narod? Pa sve jednu stvar. Da li ta Evropa, kad smo mi tražili od Vučića da uđe u razgovore, da se kaže, gospodo, vi ste nas bacili osiromašeni uranijum, kasetne bombe se nalaze u Kraljevu netaknute, evo, ograđene su žicom, je tako.
Narod umire od karcinoma. Gospodo iz Evrope, dođite, počistite kasetne bombe koje su bacene po međunarodnoj konvenciji, nisu smjeli da se bace. Je li tako? Niko to ne smije da kaže. Svi ćute da ih ne bi neko dirao, uznemiravao i tako dalje. Ovde mora da bude jedna ozbiljna vlast. Ovde mora da se narod pita za neka krupna pitanja koja su interesantna za ovu državu. Ovde ne može niko da odlučuje. Kakav mali Šengen? Ko je koga pitao o malom Šengenu? Mali Šengen je referendumsko pitanje. Ne može niko da kaže, znaš šta, ja uvodim mali Šengen, ja vas spajam sa ovim, ja ću ovo. Gospodine, ko si ti? Ti si predsjednik države koji mora poštuješ ovaj ustav. Šta piše ustav? Niko to ne čita, niko ne smije ga pita. Ustavni sud je zatrpan kršenjem ustava. Predsjednica Ustavnog suda je jedna nesreća koja ne sme sama sebe. Da li verujete? Ja sam imao jedno suđenje na Ustavnom sudu. I dobio sam spor. Neko je naložio da se ponovi glasanje i ona je morala da uđe u salu i da glasa i da prelomi da spor padne jer je neko krenuo i kaže doj ulozi bre i ti tamo vidi da će ovaj dobio spor. I Trivankin bato. Trivankin brat koji je učestvovao u aferi Indeks. I tako dalje. E zato se ja borim da dođu neki normalni ljudi, da dođu neki školovani ljudi, pametni ljudi, koji će znati da je Ustav svetinja ove države. Ako ne valja da ga menjamo, okay. A dok ga ne promenimo, moramo ga... Hajmo 4 minuta i 13 sekundi da posvetimo građanima Glas naroda. Anketa, pitali smo vas, imali Srbija previše strana kada čujemo šta ste rekli, pa da komentarišemo odgovor. Bez cenzure. Pa da vam kažem, ima previše. Koliko bi nam bilo dovoljno? Jedna. Zašto? Da? Jedna i Vojvođanska stranka. Znači, Vučićeva i ova LSV. Ima. A koliko bi nam bilo dovoljno? Ja bi bio zadovoljno da imaju 2-3 samo. Kao u nekim državama normalnim. Kao recimo Amerika, demokrate, republikanci. Ima. Ja bi to svela na 4, a nek se dogovaraju kako hoće. I dok se ne dogovore, ne bi ih pustila da izađu napolje. Ja samo znam jednu partiju, naprednu stranku, tu sam član. U odboru sam i ništa više. Normalno da ima i političara previše, gospođa, koji svi žive na našim leđima. A koliko bi bilo dovoljno političkih partija da bude? Pravo da vam kažem, možda jedno 5 ili 6, ne treba ni toliko. Ozbiljno vam kažem. Ako su ozbiljni, onda dovoljno i to. A ovako je previše. Previše. Glupih, neobrazovanih. Molim vas, bilo nemojte da to da obrišete. Nećemo. Ja ću inače dugogodišnji profesor gimnazije, tako da to ozbiljno mislim, zajedno sa mojim đacima. A koliko bi nam bilo dovoljno? I potom ne, to je treba analiza, to ostavimo stručnjacima. Ja mislim da ima. A da. Koliko bi nam bilo dovoljno? Prvo, i narodni poslanik, kad bi se pitao, smanjio na 150. To sam već pričao sa nekim izvesnim poslanicima, ali oni ubeđuju kao ne bi bila zastupljenost dovoljno, mislim, ono, na svim, sve opštine. A svakako nisu zastupljene sve opštine. A koliko bi nam bilo dovoljno političkih partija? Sad ne, možda nekih 6-8 u vrh glave. Pa mislim da da. Koliko bi nam bilo dovoljno? Pa 5-6 ozbiljnih nekih stranaka, bez tih nekih manjinskih stranaka koje verovatno da nisu u koaliciji sa većim strankama ne bi ni prošle cenzus. Pa moguće, nisu im baš broje, ali moguće. Koliko bi nam bilo dovoljno? Pa ne znam, 4-5. Previše. Previše. To bi trebalo jedno, možda u opoziciji jedno 3-4, do eventualno maksimalno 5 i ništa više. Pa previše je istih. Previše je istih. Nažalost, nemamo pravu koja bi nudila neku platformu, neko rešenje za ovaj narod i za ovo društvo. Ojoj. Koliko bi nam bilo dovoljno? Pa najviše 3. I onda bi mogli da se opredelimo, ali ovako, 14 partija, mislim, ne vredi ništa.
Ja mislim da imamo, koliko nas ima, mnogo, mnogo partija ima. Koliko bi nam bilo dovoljno? 5-6. Da bi bila realna borba. Imam, ideja malo. Ajoj, to ništa strašno. To se granuči sa ludosti. Ne suviše, nego pre mnogo mača. Da vam iskreno kažem, ja sam već i mator čovjek danas, jesam sutra. Više od 4-5 do 10 partija više ne treba. Jer svi oni vuku od nas. Sve partije, što više partija ima, sve država siromašnija. Što je manje partija, država možda bude bogatija. Mislim da ima previše i da će ih biti još više s ovih sniženjem cenzusa. To rekao bi da. Pa kako da nema? Mislim, to je samo vezano za interes. Ne, evo, nemaju ljudi čim da se bavi, šta god završi, beže glavom bez obzira. Smatram da je to previše. Previše. Što više stranaka, to sve više haosa, da ne kažem. Bez cenzure. Čuli smo odgovore naših građana, da čujemo komentare na te odgovore. Evo, izvolite, gospodine. Ljudi ne razumeju, evo ja sad veoma pažljivo sam slušao. Sam Vučić ima u koaliciji svojoj 16 partija, trenutno, i 8 opozicionih koje on napravio. Pa se jednu stvar, pa ako predsjednik države i potencira te njegove partije koje on pravi, a njegovi ljudi im daju potpise i sve ostalo. Pa postoje partije koje ne bi uopšte imale nikad mogućnost da skupe 10.000 potpisa. Da im oni nisu skupili, da ih nisu napravili. Da li verujete, otimanje tuđih poslanika, oduzimanje, pravljenje partija, stranaka i tako dalje, on želi da razvodni sve da bi žestoko vladao. Pa zamislite, koji je interes sad kad uzmete ko je pratio Vučića odavno? Pa da li vi shvatate da on ima u svom okruženju savjetnicu, on je bio najveći borac protiv Vuka Hamovića i Vojina Lazarevića. A savjetnica njihova mu je sad glavni ministar u vladi. A on je pravio one ankete, bio predsjednik anketnog odbora, ja se sećam kao poslanik, žestoka borba u parlamentu. Još 2001. A savjetnik druge ekipe je bila Zorana Mihajlović. Pa da li vi verujete jednu stvar? Druga stvar, kakve veze ima Vučić kao radikal i sada kao naprednjak sa, na primjer, Karićima? Ajde sad, evo da ti neko objasni. Sa Muftijom. Njemu ništa ne smeta tu. I Muftija, i Ljajić. On bi tu utrpao stotine. Svi može da dođu. Marijan Rističević, Palma, Pera, Žika. To je takav bućkuriš da tu niko ne može da se snađe. To je jedna interesna grupa koja se okupila i koja jade pravi. E sad oni hoće da napravi svoju poziciju i sad im mi smetamo sami koji pravimo nešto van njega. Mi smo ljuti protivnici tog sistema i ona smatra da smo protiv naroda, protiv svog naroda, zato što nismo njegovi. Jeste li zato krenuli na ujedinjenje sa naravno, samo programski bliskim strankama? Spasiti i zajednički lider. I još nešto da kažem, veoma bitno. Vučić će pasti na predsjedničkim izborima, ako ne pobegne za Megdana. On će sigurno ući u drugi krug sa još jednim kandidatom koji bude 2022. ponaj drugi. Tako je. I on gubi na predsjedničkim izborima, jer taj drugi kandidat će ujediniti narod Srbije protiv Vučića i ladno će ga pobediti. To neće biti sad da li je neko proevropski, da li je levo, da li je desno. Svi će biti protiv Vučića i pogazit će ga kao... Držim vas za reč. Ako ne budete u pravu, dobijam liter vaše rakije. Da, može? Dogovorno. Samo ako ne pobegne sa Megdana na premijersko... Onda ja vama dođem liter rakije. Da, da. Komentar? Pa, moj utisak je, bi izazvala ova gospođa koja je rekla da treba da postoji samo jedna stranka, mislim da je ona tu negde na početku komentarisala, izjasnila se čak i čija je ona članica, što je potpuno legitimno da ona ima takvo, takvu svest o tome kako treba da izgleda politički život Srbije. Ja bih se opet tu sad nadovezala nakon svih ovih komentara koje smo videli, odnosno čuli, da naši građani u stvari nemaju dovoljno informacije o tome kako funkcioniše politički sistem. I jeste
tačno da postoji u registru političkih stranaka jako veliki broj političkih stranaka, ali u praksi vi nemate više od onoga što oni u stvari žele, a to je desetak nekih političkih organizacija koje su se nametnule kao relevantne. Ono što mora da se dogodi u Srbiji jeste ukrupnjavanje na političkoj sceni i jeste u pravu možda ovaj gospodin koji je poželeo da to zaliči na recimo Ameriku, gde imate jasnu podelu na demokrate i republikance, ali je to sad u ovim okolnostima našim, u jednoj mladoj demokratiji koja je rođena tek 2000. godine, koja nije uspela ni da zaživi na pravi način, koja doživljava jedan refresh praktično u ovom trenutku, jedno očekivanje koje je nerealno. Dakle, to mora da se desi, ali mi ako želimo da postanemo odgovorni ljudi, onda moramo i ta očekivanja da postavimo na jedan racionalni nivo i da kroz ta očekivanja praktično objašnjavamo građanima šta će se dogoditi. Dakle, to ukrupnjavanje mora da ide postepeno. Dakle, ne biste, mi sad u studiju imamo praktično dva predstavnika desnice, odnosno desnog centra. Zašto, šta je to bio problem da oni nastupaju na ovim izborima zajedno? Dakle, ja neću da ulazim u to, ne znam ni da su razgovarali, to je potpuno nebitno, ali očigledno je da nije bio trenutak da se to dogodi. Možda će se u budućnosti dogoditi to da ove dve opcije sarađuju i da se nametnu kao neko ko će biti, jedna snaga koja će biti jača. Ostavljate li tu mogućnosti za druge proevropske snage koje bojkotuju izbore? Isto tako je. Ja ostavljam tu mogućnost. Meni su jako dragi ljudi koji se nalaze danas u opciji koja se odlučila da ne izađe na izbori. Meni je jako žao zato što znam koji kapacitet oni imaju i zato što su odustali od te političke borbe kroz institucije. Ja znam, ja sam sarađivala sa njima, znam koliko je teško uticati na izmene koje moraju da se dogode kroz institucije. Živi u zabludi onaj ko misli da je ta borba kroz institucije jednostavnija u Švedskoj ili jednostavnija u Velikoj Britaniji ili jednostavnija u Americi. Svuda je opozicija u nezgodnoj situaciji jer nije u poziciji moći. Dakle, ali je meni jako žao što nije došlo sada do tog kompletnog ukrupnjavanja tih ljudi, pojedinaca, organizacija koje dele iste vrednosti, ideologiju i programe sa nama, makar u delovima. Ali se iskreno nadam da će doći trenutak, dakle, da ćemo uspeti da se ujedinimo oko jednog zajedničkog kandidata koji će moći da se suprotstavi Aleksandru Vučiću na predsjedničkim izborima, zato što ono što po prirodi stvari jeste obaveza predsjednika države, ne treba nas ideološki mnogo da razdvaja. Dakle, ako budemo pokazali kapacitet na strani opozicije, možemo se ujedinimo, mi ćemo napraviti taj rezultat o kojem je gospodin Ilić govorio. Ali za mene je ključni trenutak, onaj trenutak koji određuje kako će izgledati kompletan naš politički sistem, a to su parlamentarni izbori 2024. godine. I ona opozicija koja danas izađe na izbore mora da učini sve što je u njihovoj moći, da radi na ukrupnjavanju, na sklanjanju sujeta, na mogućnosti da se napravi prostor za dodatnu saradnju i otvorena vrata za sve one ljude sa kojima deli iste vrednosti. I razumem teret političkih organizacionih odluka i onih ljudi koji su meni bliski. Razumem da možda ovaj put neće izaći na izbore, ali ja im sigurno ću pružiti ruku 2024. godine i želim da ih vidim, da sarađujemo zajedno kako bi opcija koju ja želim da vidim u parlamentu da bude dominantna bila jača. Okay. Dakle, to je moja poruka. Mora da se dogodi to ukrupnjavanje, samo i postaviti realne ciljeve za to ukrupnjavanje. Bojkotom i izlaskom na izbore nisu srušeni svi mostovi. Nisu, naravno da nisu, naravno. Pa pobogu. Pa svako ima pravo da legitimno brani svoj način razmišljanja. Meni to nisu neprijatelji. Dakle, naravno. Mi se samo u ovom trenutku razilazimo, a možemo da sarađujemo. Meni sama pomisla na 2024. već mi nije dobro. Već je da daleko, da. Pa jeste, ali mi smo političari, naoružujemo se strpljenjem. Pa juče je bila 2016. Zamislite kako gospodinu Iliću koji je prošao sve i opoziciju i biti u poziciji moći. Nemamo vremena toliko, stvarno nemamo vremena, nemamo energije. Mladi, 40.000 ljudi svake godine mladi nam se iseljava. Verujte mi, do 2024. godine neće više ni biti bitno, ako se ovako nastavi, naravno, neće biti ni bitno ko je više na vlasti. Naravno, meni ova gospođa, čak mi malo bilo i smešno, kad je rekla treba da postoji samo jedna stranka, to je stranka Aleksandra Vučića, do duše pomenula i negde uzgred, onako kao Nenad Čanka, tako. Sada snimanje priloga u Vojvodini da. Bilo je. Da. Pa to je otprilike suština problema. A to je partokratija i stranke koje su nam otele državu. Znači, stranke su nam unije. Ne radi se tu sad o stranci samo Aleksandra Vučića. Bilo je toga i ranije, do duše malo manje. Biće toga i posle njega ako budemo ostali da živimo u ovakvom sistemu. Mi prvo treba promenimo izborni zakon.
i Metla se zalaže za promenu izbornog zakona, da ljude biramo po imenu i po prezimenu, prvo, pa tek onda stranku. Stranke mora da postoje, to ustavna kategorija, ili grupe građana, što je lošija varijanta, evo videli smo malo pre iz primjera. Znači, stranke mora da postoje. Vole li ih mi ili ne, stranke mora da postoje. Ako ne volite ni jednu od ponuđenih stranaka, napravite svoj. Udružite se građani pa napravite neku koja će biti. Ovo pitanje malo se kosi sa onim prvim. Onom prvom smo imali da li se udružuju sada zbog interesa i tu smo čuli odgovor da oni to svi rade zbog interesa, a sad smo čuli da u stvari sad svi treba da se udružimo i da napravimo 3, 4, 5 ili 6 stranaka. Najviše 10 je bilo. Ali zbog ideja, ne zbog interesa. Zbog ideja. Pa dobro, ali mi smo i pričali, ja sam i malo pre rekao, da je se Metla okupila oko ideje. Znači, mi nemamo razilaženja što se tiče broja. To nije kontradiktorno, ako se ujedinje... Meni, izmenite izborni zakon, da birate svoje ljude koje poznajete u gradu za odbornike, prijatelje, komšije, koji će predstavljati vašu mesnu zajednicu i vaš grad i koji će vama biti odgovorni, da birate poslanike po ugledu, po obrazovanju, po sposobnostima, po poštenju i tako dalje, pa tek onda po stranci, i da imate predstavnika u pokrajinskom parlamentu koji će biti vaš predstavnik, predstavljaće vaš grad, da imate predstavnika u republičkom parlamentu koji će opet biti odgovoran od vama i kada će u mandat zavisiti od vaše volje, od volje birača, a ne od volje jednog čoveka u ovom slučaju. Ovo je apsurd, znači ovo je kao u Severnoj Koreji, žena kaže treba da imamo jednog čovjeka, ali to je uticaj medija. Čovjek koji sve je ja, njemu svaka rečenica, egomanija kome svaka rečenica počinje sa ja. Ja sam rekao Merkelovoj da ćuti, ja sam rekao Macronu, mene je primio u Beloj kući tamo neka osma kafe kuvarica. Ja, i pazite, to je suština takvih poseta, bi trebalo da bude rešenje Kosova, razgraničenje, jeste, nije, naoružanje itd. Cijela konferencija za štampu i njegovo obraćanje se odnosi na lečenje nekih njegovih kompleksa, gde on priča koga je primio. Taj je peti po redu, taj je šesti, taj je osmi, ja nisam jeo šniclu, ja nisam spavao. E onda dođemo do ovoga. Jer ljudi, naš narod inače voli lidere, nažalost, ne poznaje toliko institucije i stranke i organizacije. I onda imamo jednog lidera koji ispod sebe ima partijsku vojsku, kome odgovara da mu njegovi saradnici budu vozači, šoferi, keramičari, oni koji su pokupali diplome po Sava centru i tako dalje, koji su poslušnici i to je jedan balon koji će kad tad morati da pukne. Čim jedan bude od njih probušio balon, izduvaće se kao meh i onda će kao stranka koja ima najviše članova u Evropi, koja čak ima više članova nego što imao Hitler u svoje vreme, koja u svakom gradu ima po 10.000 članova, sve će to pući, nijedan neće, desit će im se ono što im se desilo u julu svojevremeno. Od 10.000 članova po jednom gradu od 100.000 stanovnika nije imao ko da ugasi svetlo. To će se i njima desiti zato što smo spali na vlast i moć samo jednog čovjeka u ovoj državi. Ok, idemo na reklame, odgledajte ih pa ćete čuti završne reči naše gostiju. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, imamo toliko vremena da čujemo završene reči naših gostiju. Gospodine Iliću, izvolite. Evo, kad pomenuli smo sad temu, kod mene u gradu je na vlasti JUL. Cela lista JUL-a je na vlasti lista Mirjane Marković. Od gradonačelnika i čoveka iz Senke koji vodi grad. Znači, ovde otimanje mandata, ucenjivanje. Znate li vi da ja sad na Vučićevoj listi imam 10 prolaznih mandata i znaju se kruga stranke koje mi je Vučić oteo zadnjih 3-4 godine. 10 poslanika u vrhu liste SNS-a. Ja sad imam zvanično na ovim izborima koji dolaze. To pokazuje da neko ovde ili ćeš uz mene ili si gotov. Biti danas opozicija Vučiću je teško. Nama je teško. Ljudi ne smeju. Da li vi verujete? Ja sam bio nedavno u Vranju. Moji kumovi koje sam ja venčao i krstio im decu, zvali su me, evo, general je bio sa mnom i par novinara, zvali su me kume, mi radimo u javnom preduzeću, ne smijemo da dođemo, te vidimo, jer ćemo ostati bez posla. Da li vi verujete, ne sme da pozovu kuma na svadbu, na punoletstvo detetu? Zašto? Ovo je teror koji nije zapamćen. Progon koji nikad u svetu nije viđen. Vučić je diktator najvećeg kova. Da li verujete, neki dan je umrla žena, koja je kod mene u ministarstvu radila, Irena,
najbolji projektant autoputeva i vodila nadzor i sve, jer su je pritiskali, uzimali licence i sinio je projektant i upokojila se pre 2-3 dana je sahranjena, jer je Zorana toliko proganjala. Meni je te žene bilo žao, ali eto, stradala. Da li vi verujete, predsednica odbora za rodnu ravnopravnost otpustila je trudnicu Natašu iz RGZ-a u 8. mesecu trudnoće i prekinula je da ne prima trudničko porodiljsko bolovanje Zorana Mihajlović. Rekla je trudnica da ide kući. I trudnica je otišla kući. I tako dalje. Prema tome, ovo što danas Srbija doživjela, nikad nije bilo. I moramo se boriti. I još nešto, lustracija je neophodna. Bez obzira sutra kad se dogodi. Lustracija je neophodna, to sam ja predlagao u Koštunici i to je veliko. Potom, potom. Pa, ja bih rekla da promene ipak mogu doći olovkom, da moramo se naoružati strpljenjem, napraviti jako dobar plan, precizan plan, znati tačno koje mesto zauzima u koordinatnom sistemu i raditi na tome da prvi pomak napravimo 2022. a onda i 2024. godine radimo na tome da dođe do kompletne izmene sistema. To mogu novi ljudi, to mogu nove političke organizacije, uz naravno podršku i nekih političara i nekih organizacija koje su tu duži niz godina, koje su spremne da izvrše reforme unutar svojih organizacija. I sa druge strane, moramo jačati one organizacije koje su u ovom slučaju, dakle, bar što se mene lično tiče, proevropski orijentisane, građanski orijentisane, demokratski orijentisane, kako bi se i u parlamentu Srbije zametnula nova politička kultura. Dakle, mi moramo da prestanemo da od parlamenta pravimo cirkus, da političare predstavljamo kao ljude koji žele samo da se okoriste o svoje mandate, uticaju koji imaju vršeći vlast i tako dalje. Dakle, mi jednostavno moramo da nametnemo i izmenu političkog sistema, kao što je kolega govorio. Dakle, ja očekujem od narednih izbora da ujedinjena demokratska Srbija se pokaže u pravom svetlu, da pokažemo da imamo snage i kapaciteta i da od narednog mandata, ukoliko nam građani pruže poverenje, obećamo i založimo se da ćemo samo jačati do sledeće prilike kada ćemo kroz institucije biti dovoljno jaki i veliki da nametnemo onakve izmene koje će biti samo isključivo u interesu naših građana. Gospodine Matoviću. Negde se provlači to stalno, novi ljudi, novi sad. Sad svi to i koriste, novi ljudi, ali nisu baš svi ni novi koji to pričaju. Ali u suštini kad pričate sa ljudima u svom okruženju, sa ljudima koji nisu u politici, koje politika zanima eventualno nekim slavama ili tako je, 20 njih, 19 ili 18 će reći da ovo nije dobro. Da je ovo zlo, da nikad nije bilo gore. Ali kad ih na kraju razgovora upitate, pa dobro, šta ćemo sad, pa jedno 80% od tih koji vam odgovore će reći nemam za koga. I to jeste ono što nas gura u abstinente i u neku vrstu apatije, a možda i konfuzije sad. Sad je već ovo konfuzija kada više se ne zna ko s kim ide, gde ide i tako dalje. I mislim da Aleksandar Vučić to i hteo. Da napravi 50-ak stranaka, da dogovori bojkot, po meni je ovo dogovoren bojkot, tu se slažem sa kolegom Veljom, da je bojkot dogovoren, da se građani slude, da više ne znaju ni ko je u opoziciji, ko u bojkotu, ko izlazi, ko ne izlazi, tako da je. Mi građanima Srbije nudimo metlu 2020 koja je spremna da počisti sve ovo što smo večeras pričali. Da promeni izborni zakon, da uradi debeogradizaciju, vrlo bitna stvar, jer ćemo za 30 godina svi živeti u Beogradu, a to ne odgovara ni Beograđanima, ni ostatku Srbije, gradovi nam izumiru, da ponudimo program i da ponudimo ljude. Birajte ljude koji imaju svoje biografije, koji su nešto uradili u životu, koji su ostvareni, koji ne žive isključivo od politike, koji su i pre politike živeli, a živeće i posle politike sa svojim porodicama. Birajte ljudi koji stoje iza svojih reči i koji će ponuditi i ispuniti obećanja koje daju. To je otprilike naša ideja, mi ćemo sa tim izaći pred građane, ako građani nas ne budu hteli, mi ćemo se povući i nastaviti da radimo poslove koje smo radili. Mi nismo, nama ne zavisi život od politike kao što njima zavisi, verujte mi. Svi ti njihovi šoferi, keramičari, popisivači vodomera, vlasnici pečenjara i tako dalje, znaju da samo sada mogu da budu ministri. U svakoj sledećoj vlasti oni više nikada neće biti. Postoji jedna bitna razlika, malo ste pomenuli Borisa Tadića i Vojislava Koštunicu.
Jedan i drugi su izgubili na izborima koji su bili mnogo više demokratski nego ovi danas. I obojica su izašli, čestitali protivniku i otišli u neku političku penziju, neko silom u političku penziju. Nisam siguran da će se to ovo desiti sa ovom vlašću. Ja se stvarno nadam da ovo neće biti do 2024. da već mislim da je neka sledeća prilika da mi svi ojačamo i 2022. konačno da smenimo ovaj režim. Ali se nadam da ćemo 2024. isto moći u ovom studiju da razgovaramo o nekim drugim temama. Hvala što ste ove 2020. bili u Zrenjaninu i bili gosti KTV televizije. Hvala na pozivu. Hvala vam, poštovani gledaci, ostanite uz KTV televiziju. Bez cenzure.